O, dobar dan, Predraže, kako je? Dobar dan, Nenade, odlično, hvala Bogu. Hvala, čujem, iako si, kako se to kaže, žrtva nestašice struje i energenata, da li je moguće da su zlikovci opalili na sam centar našeg lepog grada, prestonice sveta i šire? Pa znaš šta, ja ne mogu da verujem da ovde ipak smo mi Vračar, da neko nas može mnogo da ovde uzbuđuje, međutim crko je neki trafo, tako da sam ko u pećini bez struje i bez grejanja, ali nema veze. Ali to je u redu, treba čovjek da se navikava, može to da se desi, da nam i češće dođe, tako da u svakom slučaju, to je kao ona vojna vežba, znaš, tako da u redu sam. Tako je, ti si otišao u vreme kada su bile one vežbe civilne zaštite i ređe da se podsjetiš kako je to nekada bilo. Da, bit će to i opet. Sad nam fale samo pucnjave policije, ono, znaš, pa i oni, kako se zove, simulirani napad i ostalo. I eto nas opet u 83. Vraćamo se polako ka 41. izgleda u nas tako ide. Sada mi regrediramo, to je bitno. Vidi, tema za početak, ti ja smo se čuli, ali ovo je, ima raznih zanimljivih tema, ali ovo je tema koja se sama po sebi nameće, znači podrška za našu braću na Srbe i sve one ovi koji podržavaju Srbi i koji ne podržavaju onu genocidnu i zločinačku fašističku vlast na okupirane teritorije Kosova i Metohije, i znači podrška za sve meštane Orahovca i Velike Hoče. Velika Hoča, centar sveta, prelepo mesto, veliko zadovoljstvo što sam imao prilike da budem tamo, nadam se da kad malo otupli vreme da eto nas ponovo dole u Velikoj Hoči. Znam tu pivnicu. Šta da kažem, to je, bili smo tamo, videli smo, to je prvo prelepo vino, divni ljudi, gostoprimljivi domaćini, pravi Srbi, onaj duh koji je vremena, koji je nekada postojao, zadržao se još uvijek u Velikoj Hoči, i opet, šta da kažem, eto, žao mi je, naš tigar papirni je otišao dole, prvo je, tako, kmečao, da je on neka velika faca, da neće ići, isprozivao je sve, onda je, naravno, kao i svako drugi otišao, kao i svaka sisica otišao na kolenima, tamo je radio ono što je trebao da radi, klečao i ponižavao nas, on uživa u poniženju, tako da njemu je to plus, ali i mi koji ne uživamo ostali u nacionalnom poniženju i jednostavno nama je to sve jako odvratno i neprijatno. Za to vreme su Kurtijevi hajduci, odnosno baljisti, napali na, eto kako kažemo, ono što je tako divno i poljski Svetlana Stević rekla, pupak sveta, Veliku Hoču, oni su znali gde treba da udere prvo zlikovci, tako da velika podrška građanima Velike Hoče, Kosova i Metohije u ovoj borbi, i samo da istraju, šta da im poručam, mislim, mi smo uz vas, a ne ova vlast, eto, to je jedino što mogu da kažem. Ja bi na ovaj događaj, što bi se reklo oko Kosova, samo meni ko o čemu, baba u štipcima, tako i ja, nekako kad se desi tako neki događaj, ja sve nekako pratim kako su to mediji preneli i kako se to prenosi ovom ispijenog mozga srpskom narodu. I onda imaš sada situaciju, znači, da se vanredno, direktno telefonom u dnevnik omiljenog Pinka, jel tako, javlja predsjednik sa onim što je rekao, jel tako, znamo svi, i sa velikim naglaskom da niko od Srba neće da ide u Tiranu, a oni tamo nek baljezgaju šta god hoće, taj zapad nek priča šta god hoće, ali niko od Srba neće da ode u Tiranu. I posle dva dana on odlazi u Tiranu. I onda možeš da zamisliš, pošto se sad sve to dešava na Pinku je to objavljeno, i zanimljivo je da je na Pinku u toku dnevnika objavljeno kako se on jel tako najavio, pa onda još jednom, pazi, u toku istog dnevnika to ponovljeno. I onda ako si u položaju, znači
čoveka ispravnog mozga, ovih koji SNS, jel tako, podržavaoca koji gleda taj Pink, onda shvatiš da se ipak i taj jako iznenadi posle dva dana, da predsjednik koji je pre prekjuče rekao da niko od Srba neće da ode i nek oni tamo baljezgaju, da se sada sredio i otišao u Tiranu. I onda možeš, mi nismo stigli da diskutujemo tako ili je skoro bio taj razgovor, ali ako sad... Izvini, pa mi smo prošli put rekli da nećemo pričati, on će otići, on se kao Femko... Ne, mi smo rekli da će da ode i to 100%, razumeš? Međutim, evo, ali nije da se hvalimo, nije to sad bilo nešto da pogodi što ti je, kao da ćemo mi da ispadnemo na svjetskom prvenstvu, to se znalo, ali je sada ovdje zanimljivo to kako sada, ne, i šta su, samo da kažem, mi uglavnom ovi, ako si slušao nekog od ovih, da kažem, koji nisu na Vučićevoj strani, na nekoj ovih televiziji ili YouTube, i tebi i meni to je bilo vrlo jasno, da se on u jednom momentu iznervirao i pukao, a pošto se najbolje ne kontroliše, razumeš, nije ono što kažu psihijatri, pet puta duboko uzdahnuo i izdahnuo, nego je uvatio telefon i zvao onako u frustraciji, pa kad je to njemu prošlo, onda ga je neko zvao od ovih i rekao mu, jel sad ti biš, nemoj da jedeš govna, nego lepo da dođeš onu Tiranu i da obučeš i saku i odelo i nemoj da lupetaš. I on je tako otišao. E sada, šta se dešava? Znači, sad tim gledaocima Pinka treba objasniti šta se sad to dogodilo da naš predsjednik odjednom tako žustar sada ide u Tiranu. I onda se u jutarnjem programu pojavljuje Boža Spasić, ili tako čuveni inspektor SUP-a ili šta je bio UDBA iz starih dana, i on kaže da je Vučić tamo otišao jer su oni klečali, pazi, klečali i molili ga da dođe. Lajčak i ostali. I pošto su ovi klečali i plakali, onda naš predsjednik, koji stvarno čovjek je osjetljiv, ima srce, on ne može da, kad ga tako neko zamoli, još kad klekne, on stvarno ne može to da odbije, i on je to uradio čisto da ovima tamo koji kleče i mole to učine. Verovo ili ne, pazi, ko ne veruje, nek pogleda na YouTube-u to. I posle toga je gospodin ili drug Spasić iskoristio priliku da kaže da mi moramo već o tome da razmišljamo da promenimo ustav, jer predsjednik naš ima još samo 4 godine mandata, a on je krenuo sve te kako bi ti rekao, projekte koje moraju da se završe, i obavezno mi već sad moramo to da produžimo da bi on nastavio da vlada. To imaš na Pink televiziji. I onda zanimljiv je taj sistem, pošto ćemo inače da govorimo danas o mediji iz drugih razloga, ali zanimljiv je taj sistem kako, na koji način se, znači, ti mediji brane predsjednika šta god da uradi. Ovog puta je, na primjer, eto, predomislio se odjednom kao, ili slago, ako ćemo tačno, ali uvek ima neko ko će da ga odbrani. Sada ga brani tako da kažem, ajde da si našao nekog pametnijeg pa da smisli, kao što je Krstić, jel tako, ili neko od ovih, pa da smisli neku foru, ne znam, ima ceo dan da razmišlja šta bi mogao da osmisli, javlja se sa tako nekim, kako bi ti rekao, prostačkom i vulgarnom razmišljanjem da ovaj kleče pred njim, pazi, zato što je on, kleče pred njim zato što je on veliki svetski državnik. I onda, kažem ti, evo, mi stariji ljudi koji dođemo ove godine, ipak ponekad dođe nam, kad vidimo nešto oko nas, da se onako malo preispitamo, stani, jel mi počinjemo da ludimo u ovim godinama, ili su ludi ovi oko nas. I onda pomisliš da li ima takvih ljudi koji pomisle, razumeš, da ima istine u ovome što priča, znači da je on veliki svetski državnik, i je rekao, kaže, taj, ne znam, taj sastanak bi propao da on nije došao jer je on tamo najveći od svih i tako dalje.
I onda opet meni, ovaj, danas je on, ja sam sad pre našeg razgovora gledao, evo jutros je on imao razgovor sa predsjednikom, ovaj, sa ministrom vojske i sa ovim glavnim generalom, Mojsilović, ili kako je. I sad je meni tu zanimljiva slika, da je slika njih trojica kao nešto se dogovaraju, ovaj je Vučić napravio izuzetno mrku facu, kako bi ti rekao, i tu je onaj ćelavi predsjednik i pored njega, pazi, general, to odavno nisam vidio, ajde reci ti meni, to više pratiš kod druga Tita, to nije moglo da se vidi, general u džemperu. U džemperu, u civilnom odelu, onako, ali to ono, ne čak ni odelo, nego što ovi kažu na engleskom casual, znači, general je tu u džemperu, tu je u nekoj jakni kao ovaj predsjednik i ovaj onako ćelavi isto tako nešto, znači onako izgledaju kao da su se našli onako pre podne negdje onako ovaj u kafani i poruka nema predaje. Nema predaje, to je valjda jedna te ista poruka ovaj, koju mi slušamo ovaj, danima i danima. I onda sada stvarno da se čovjek ovaj, zapita šta to znači, znači nema predaje. Znači predati znači nekom nešto dati. Znači mi smo dali granične prelaze, mi smo dali njima celokupno upravljanje tamo Kosovom, mi smo im dali treću, mi smo im dali gazivode, dali smo im struju, i, ovaj, ali predaje nema. Znači predaje nema, što smo mogli da damo, dali smo, i sad ostaje samo to još valjda da izvanično ovaj, da, pristanemo da oni valjda odu u Ujedinjene nacije, ništa drugo nije ostalo. A što se tiče ove ovaj, situacije sa Hočom, mene je iznenadila, pošto ti ajde ovaj, tu me molim te ispravi, jer ti si tamo i bio i znaš situaciju, ja nisam tamo bio i vrlo slabo znam, ali o čemu se radi? Ja sam ovdje imao prijatelja koji ima rođaka iz Velike Hoče, rođaka koji se bavi proizvodnjom vina. I on mi je objasnio da je taj ceo kraj ovaj, po tome poznat. I pitao me da li bi možda nekog našao da se to vino proda ili da ovdje napravimo neku prodaju tog vina iz dva razloga. Prvo, ovaj, što svi tvrde, ja se posle raspitao da je to vino izuzetno dobro i kvalitetno i poznato, i drugo, ako možemo i mi ovdje bar na taj način da pomognemo ovom jadnom narodu da otkupimo to vino da bi oni tamo mogli da prežive. Tako da, eto, to je neka, kako bi ti reakcija, akcija da radiš i lepo i korisno i humano. I sada ovaj meni kaže, ajde pogledaj, ja nađem ovdje preko nekih veza čoveka koji je glavni, ovaj, jedni je glavni, ali bavi se tom velikom kupovinom, kako se to kaže, i prodajom vina. I ja ga onako pitam, ovaj, izvini, kažem, imam nekog tamo prijatelja u Velikoj Hoči i ovaj, ima neku količinu vina, i ovaj meni kaže, slušaj, ovako mi kaže, svu količinu vina kupujem, svu količinu vina kupujem iz Velike Hoče, kaže, samo ovaj, se javi tom čoveku da vidimo kako može to vino da prođe, onako, na moje iznenađenje, jer obično ovdje kad praviš neke eventualno neke dogovore, uvek ti je ono, e, stani da vidim, pa koliko niko je šta, pa da li može, ne može, ovaj čovjek odmah ovako iz prve ruke kaže, kupujem celokupnu šta god ima, i odmah mi rekao, ajde, čak i neku vrlo umerenu je uzo on neki procenat od 5% za sebe. I onda ja zovnem ovog nazad i kažem, zovi ovog iz Velike Hoče i javi mu da imamo čoveka, kupit će sve to vino, daj javit koji su uslovi, kako to ide, da li ide po flašama ili po galonima ili tako dalje. On kaže, u redu. I onda on mene zove, evo ja pričam celu priču, ali na kraju zanimljiva meni ispala, i ovaj mene čovek zove posle jednog izvesnog vremena i kaže, ne vredi, kaže, on to vino ne može da izveze. Kako? Pa on kaže, ne daju mu ovi, ni ovi naši, ni ovi njini, kaže, to je strašna situacija, on to ne može da izveze uopšte.
I opet pitam njega, pa kako, pa šta radi on s tim vinama, pa kaže on ništa ne može s tim vinima da uradi, jedino može, na primjer, neki kanister od 10 litara vina, na primjer, da neko kad ide autobusom stave pa donese u Srbiju, tako kako bi ti rekao, na nešto vrlo sitno. Drugačije se ne može. Zašto se ne može? Najverovatnije zato što ovi njih zakonski im ovi šiptari to zabranjuju, ili ona srpska mafija potraži neki procenat, ali uglavnom ovi ljudi ono od čega žive ne mogu da izvezu i da prodaju praktično. I ja sam tu vest, pravo da ti kažem, prejedno, ajde te ne lažem, malo se ja gubim u tim vremenima, ali to ima 6, 7, 8 mjeseci kako sam to čuo i doživeo, i meni koji se unio šta razumem, ne razumem tu, kao pravo ti kažem, čovjek koji nema pojma o temu, meni je ta cela priča bila iznenađenje. I onda, ako što ti kažeš na početku odmah, onda ti tek iz tog primjera nekog koji je naišao slučajno, ti vidiš u stvari u kom su paćeničkom položaju ti Srbi koji žive i to, kako ovi kažu, u južnom delu, koji nisu bar malo zaštićeni tamo u Mitrovici, gdje koliko toliko su na jednom mjestu, pa valjda još uvijek mogu da se štite. Da oni, znači, ne mogu proizvod svoj od koga žive, koga proizvode, da naprave. E sad, juče, prekjuče, kad je stigla ova vest da su policajci upali tamo i oduzeli ovom čoveku tu količinu vina koju ima, a on ga ima tamo zato što ne može da ga proda. I ne znam, ti više o tome znaš, jel sam ja u to nekoj zabludi ili ovo što sam ja doživio otprilike istina neka? A nisi, ti si sad rekao ono što je suština, znaš, mafija srpska, znači na vlasti i siva eminencija, isto tako je mafija šiptarska koja je na vlasti i koja je tamo, jel tako, siva eminencija. Oni nemaju upravo, nemaju interes da se desi to što si sad ti rekao, znači da mi možemo, bilo je pokušaj i znam da nešto se isprobava, znači da se napravi, bio tačin misli državni projekat i prvo su to pogranili određeni pojedinci, a kasnije je to došlo na neki državni nivo, ali mislim da to vidim da to prolazi onako ispod radara dosta mlako, da se zapravo ti proizvodi plasiraju u Srbiju. I konkretno je bilo pregovore, ja znam, tad sam radio neke emisije seminarima, znam da je bilo pregovora da se to vino sa Kosova i Metohije doprema u Srbiju. Znam da je ono čuvenu fabriku Kosovo vino, ali tako, koje je proizvodilo prelepo vino, otkupljivalo, znači ta vina flaširalo ono zvanično nekog vreme stare Jugoslavije. Znam da je to kupio čovjek, šiptar neki, i da je on proboj, mislim da on još uvijek proboj na naše tržište. Postoji određeni bojkot, jel tako, zato što logično, jel? dolazi u dozdo, da tako kažem, odnosno nije naša firma, nego je Albanac, odnosno Šipka drži tu firma. I sad vidjet ćemo kako će biti. Ja sam probao ta vina koje oni donose ovdje, sasvim je to bilo, što se tiče vina, znači iz Hoče i okoline, znači ta metohijska vina, to su vrhunska vina, tu nema priče, to su zaista prelepa vina. Imao sam prilike da ih pijem, imao sam prilike da i poklanjam čak nekim ljudima koji ozbiljno razumeju to. To su, ja sam uživao još ono vreme stare Jugoslavije kad sam mogli da kupujem, ja sam zaista uživao u tim vinima i jako nisam vinopija. Ali se apsolutno pravo, znači to je ono što ova vlast antisrpska je od početka, znači već koliko su godina, 10 i više godina na vlasti, odnosno ceo ovaj sistem koji je unazad zapravo stoji, koliko sad već 19 godina postavljeno ovdje, znači u 903. kada počinje sunovo Srbije i ubistvo Srbije i srpskog naroda, i srpskog nacionalnog bića i interesa, onda sve to traje, znači je to već toliko dugo, ali jednostavno sam sistem je takav, ti si odlično to primetio, mi imamo ljudi koji bi kupili proizvode koji se proizvode na Kosovu. Ja verujem da bi građani Srbije listom krenuli da pomognu tim ljudima dole, da što više ostane dece dole, da se što manje odlazi za Kosovo i Metohije,
znači da mogu da plasiraju svoje proizvode, ali prosto sama naša država je protiv toga. Ako je država koja je sama postavila carinu, ako je država koja je sama uništila i transformirala srpske civilnu zaštitu, ako je država sama predala ingerencije, sve moguće ingerencije države u ruke šifterima, a čekaj, kako onda očekuju da će ona pomoći svojim građanima? Znači, ja bih voleo, ova tema je povezana, ali tako, ja bih voleo, recimo, slušam Vučića koliko pljuje Radu Trajkovića. Možemo mi da se složimo da ona nije baš najidealniji lik koga ko znamo, ali ja bih voleo duel između Vučića i Rade Trajkovića. Znači, lako je, ta žena je vrlo obrazovana, mislim da se ne lažemo, razume, žena koja ima dosta životnog iskustva. Da li je bila, ona je bila sve vremenu, čini mi se, ministar za socijalna, čini mi se... Ja, bila je direktor zdravlja jedno vreme u... Ne, ona je bila ministar koja je jedna od vlada, ako se dobro sećam, ona je uvela ono, one bonove za trudnice i tako dalje, to ono, to nije bilo baš najsrećnije rešenje, ali okej. Eto, bilo kako je bilo, nebitno, ali hoću da kažem, volio bih da vidim duel između njih dvoje. Znaš, meni je simpatično kako ta gnjida može sve živo da napada kad je sam. Znaš, to je meni jako simpatično. Znači, to je, on je taj teatralni glumac, to ja neću, vi se valjajte po podu, možete ovo, možete da me uvatite, možete, znaš. Zapravo, on je taj, znaš, on u tom šmiranju, jednostavno lošoj glumi, preodglumljivanju tih emocija, lažnim glumi, lažnom preodglumljivanju emocija, on zapravo predstavlja samog sebe. Ja bih volio da vidim taj duel, da se dođu njih dvoje i da on njoj kaže ti si Srbin sa dna kace. A čekaj, šta si ti? Ok, mi znamo da si ti strani đak, mi znamo da si ti školu u Londonu, mi znamo ko te postavi ovde, mi znamo da si ti, sad imaš jedan klasičan antisrpski element, čak reći za njega Ustaša, ja mislim da je negde ureda za Ustaše, on je gori od njih, pasi, to je objektivno, to je jedno grozno čeljade u kome nema ništa nacionalnog. E sad, na to se nadovezuju upravo ti patetični, nesetni likovi, te nesetne figure koje se forsiraju na svim tim smešnim medijima, daći sa pričom da mu damo da bude doživotni predsjednik, pa on će to da uradi na ovaj ili ovaj način, on će biti doživotni predsjednik da u neko od njegovih gazda ne okrene telefon i neka žalje da završio se silazi sa scene, pakuje pinkle i odlazi i stavljamo novog izbjenika na čelo Srbije. Mislim, to je tako smešno, ja ne mogu kažem da to je meni nezamislivo i prosto negde se, zato smo mi prošli put onako prešli lako preko te teme, zato što ne znam, nema razloga da više komentarisati. Da nije bilo ovo i da se ne dešava ovo veliko hoće, ovo tema ne bi načeo. Ova tema nije zanimljiva. On je gnjida pa je gnjida, on je lažov pa je lažov. On je izdajnik ovoga naroda pa je izdajnik. Mislim, znači, to što medijskom manipulacijom od njega prave neku veličinu nacionalistu, neko ko se tu svoje bori za, ne znam, u zemlju, narod, to je sad druga stvar, znaš. Nije tu da kažemo ono što najčešće kao narod je glup. Nije narod ni glup ni sve, nego prosto ako tebe neko bombarduje 24/7 sa svih medija i sa laž vremenom, ta bajka i ta laž tebi postaje realnost. Znači, nema veze što je tebi hleb 100 dinara, nema veze što piješ, ne znam, poljsko, mađarsko i ko zna već rumunsko čije mleko. Nema veze što ti je meso smrdljivo i svakog dana sve skuplje i skuplje. Znači, nema veze što ti više prosto živiš u nekom nenormalnom virtualnom svetu gde se probudiš i samo oko tebe ono cene skaču, sve divlja, grejanje, nam je sve slabije i slabije, čim je počeo da nas grdi zato što nam je 20 stepeni u stanu, evo ja merim već nekoliko dana, meni je u stanu od 16 do 19 stepeni. I to 19 stepeni ono kada, ne znam, upalimo šporet i kada se bukvalno dogreješ jer kuvaš nešto, spremaš i tako dalje. Znači, mislim, o čemu mi pričamo? 16 stepeni u stanu, hoštapler u jedan, bre, odvratni, ti ćeš da dođeš i da nam pričaš kako nam je toplo i kako se šetamo u gaćama. Na kraju krajeva, ništa nisam ukrao, bre. Plaćamo to, ozbiljno plaćamo, država nam je 15 dana ukrala grejanja, loše grejete, smanjili ste pritisak vode, znači, još ima obraza da nam bilo šta prebacuje. Džukele, bre, jedno. Džukele. Eto, šta drugo da kažem, znači, jednostavno vidimo u šta srljam. On je obećao danas ili sutra opet još jedno istorijsko obraćanje narodu, među vremenu je opet bilo ne znam koliko atentata na njega, pa daj mi se zezam, razumeš, ono, kakvi su bre to atentatari,
svake nedelje tri puta neko puca, skripi, šta rade, pršte, bombe, lete, rakete, znaš. Pa mislim, u filmu Jamesa Bonda nema toliko akcije koliko u našeg predsjednika, mislim, tako ispada, razumeš? Znači, to je smešno, to je sad dignuto na jedan nivo apsurda koji je prosto nezamisliv, da mi sad ovo čitamo, ali tako, to je Domanović sjajno opisivao i jedan apsolutni nivo apsurda koji prosto je više s primjerem književnosti, razumeš, nego životu. Znači, ovo je nevjerojatno da mi ovo živimo, ovo je nevjerojatno da mi živimo u ovim i ovakvim vremenima. Znači, ovo je strašno, a najgore u cijeloj priči je to što će biti još gore. Eto, to je, ja bi se time završio, apsolutno si bio pravo, znači država se... Ne, pazi, ja moram samo, pa ćemo da nastavimo, da kratko dam ovaj jedan komentar na ovo što si rekao u zadnjih minutima. Ja sam u svojoj mladosti bio poprilično, kako bi rekao, ljubitelj alkohola, kako biste kulturno rekla, je li tako? Molim? Realno pijandure, to htio da kažem. Realno pijandura. I sada se dešava situacija da mene zovu na neku svadbu koju pravi rodbina u Šumadiji, razumeš? A rodbina nam je tamo mnogo i ne zna, nisam mnogo išao, a sad trebam da idem ko neki, sada ipak evo dolazi ovaj iz Beograda. I sad se ja konsultujem sa mojim kumom koji je isto tako bio kolega pijandura i kažem mu daj kume trebam da idem na ovu svadbu, znaš, ali napio bi se, ima tamo rakije, muzika, ima da drma, ali kažem šta da radim da me ne provale ovi seljaci da sam pijanac i da kažu evo ga pijandura i tako dalje. I onda meni iskusni kum, razumeš, koji to zna te fazone šumadijske, on je iz tih krajeva, on mi kaže slušaj kume šta je najbolje, šta je, kad dođeš tamo odmah moraš da provališ, kaže nije ti to teško, koja je najveća pijandora, koji je najveći alkos, jebi ga tamo, i onda sedneš pored njega i s njim piješ, jebi ga. I on kaže, on se toliko napije, on tamo pravi budalaštine, lupa glavom o sto i tako dalje, da onda ti se pored njega mnogo i ne primetiš, jebi ga. E, to je bio lep savjet. E, to sad se ja pričam sve zbog ovog dvog nastupa i ove kritike i predsjednika našeg i ovog sistema u kome živimo. Jel ti toliko si to rekao ovako od srca i toliko oštro da ja šta god kažem sa strane neću mnogo da se primetim kao pored onog pijanca. Dakle, nisam bio oštar. Ovo nije nastup oštrine, jer mi toliko pričamo o tome da to gubi smisao, već u jednom trenutku će vjerojatno postati potpuno, znaš, slušam neke komentare, čitam zapravo neke komentare, ti znaš da uvijek ima neki genijalaca koji nešto znaju više, koji ovo ono, znaš, meni uvijek bilo zanimljivo, potvori bre prijatelju svoj kanal, bre, ko ti danas to brani, ako ti pametan ono, znaš, eto, mi smo loši, ne znamo ništa, glupi i tako dalje. E, apropo kanala, vidi, ne znam je si pratio ovo obraćanje medijske TV, alternativne TV zvezde Teše Tešanovića kod Ljubena Slavi. Pa znaš šta, ja to nisam pratio, ali vrlo zanimljivo, to sam i tebi rekao da sam na dva mjesta bio na nekim okupljanjima, jedno je bilo i promocije knjige i tako dalje, gdje mi se zaleti čovjek pravo na mene i kaže, e, jesi gledao Tešu, jesi vidio šta je Teša rekao? I mene to iznenadilo, znači to probao kao prvu temu i onda sam ja shvatio šta god da je Teša pričao i o čemu god da se radilo, da je to ostavilo ovako ipak utisak na ove koji prate te YouTube kanale, da nazovem, ne znam kako da nazovem te ljude, a tu i nas dvojica spadamo. I onda sam ja, a stvarno nisam gledao, ako ti smatraš da to vredno gledati, mogu ja da odem pa da pogledam, ali ne mislim nešto. I onda sam ja shvatio koliko, a ti me ispravi posle, da je izgleda tu Teša ispričao tužnu priču, jel tako, da je on vrlo naivan bio i da nije znao, pa su mu SNS i ekipa oteli kanal koji je on tako stvorio. Tako sam ja shvatio tu njegovu priču. Međutim, ja sada, ajde ti me tu ispravi, jer ja opet kažem ti gubim. Kao većina ljudi koja ne zna zapravo zakulisnu priču, odlično si shvatio da su tijelo, da. E, ali pazi, gledaj, ja sada opet ti me tu ispravi, jer ja malo se gubim u tim vremenima.
Ali ja mislim da smo mi bar pre jedno godinu i po dana imali neku kratku diskusiju u tome da je Balkan Info evidentno, kako bi rekao, promenio stranu, prešao na drugu stranu, i to je bilo vrlo evidentno, vidljivo, ko ne znam koliko, vrlo jednostavno, ne prvo ideš u neke slojeve ili nešto da razmišljaš, samo vidiš kako se promenila priča i kako su se promenili gosti, razumeš. I onda kad je prvi put naišao neki gost koji je s one strane, a takih ranije nije bilo, ne znam koji je Anđus ili neko, onda smo mi pomislili, a i ti bi pomislio, u redu, ovo nije loše, pazi, ja čak i mislim na ovom našem kanalu, kad bi hteo nekad neko od ovih SNS-ovaca da se pojavi, zašto da ne, daj, baš da ga čujemo, baš da ga da ga ispitamo. Ne slušamo i svaki dan pa nešto novo da čujemo. Da. Pa dobro, ipak je to jedinstvena prilika, jer su oni u nekom bunkeru, i onda kad se prvi put pojavio neko od tih, onda sam ja isto pomislio, možda, pazi, možda je sad krenuo nekog od njih da prozove. Međutim, kad su oni posle ponovo dolazili, i kada je tamo potpuno, pazi, isključena tema predsjednika, i ja mislim da je tu sa njima napravljen takav deal da ipak ovi ne ispadnu toliko poraženi sa 10-0, nego ono sa 2-1 na penale, i onda je njima rečeno, možeš ti sada pričaš i protiv Dačića i protiv ne znam koga, Zorane, možeš pričaš protiv bilo koga i protiv Stefanovića, čak šta više, samo naravno ne smeš da pričaš protiv onog koji je na vrhu piramide i koji sve to gleda odozgo. I to je bilo vrlo vidljivo, čak mi nismo o tome ni mnogo pričali, niti diskutovali, ili je to vidljivo. I sada, onda, kažem ti, voleo bih da ti objasniš neki, što bi rekli Englezi, background ili šta se to dešava, ali meni vest da je Teša sada obelodanio svima nama kako taj Balkan Info praktično više nije nezavisan ko što je nekad bio, nego je jako zavisan, to bi ja jako uporedio sa vešću koju sam pre jedno mjesec dana pročitao u novinama, i vest je ozbiljna objavljena, pazi, ozbiljna vest, velika vest bila u ovim nekim tabloidima, Čeda Jovanović, 2. probao sam drogu. To bilo pred, na primjer, 6 mjeseci. I sad misli vest, javlja nam Čeda Jovanović, pazi, da je probao drogu, pazi. Ja onda čitam tu vest i sad to ne znam kako da ti kažem. Da li je to smešno, tužno, žalosno ili je ironija, ali to je napravljeno kao ozbiljna stvar. Znači, nama čovjek za koga i ptice na grani i vrapci znaju da je narkoman, čovjek koji je već ima i trajne posljedice od toliko dugogodišnjeg konsumiranja kokaina, i malo ako si po Beogradu pa znaš neko koji se oko njega kreće, možeš da čuješ tih priča koliko hoćeš o njegovom tom konzumiranju masovnom, i on sad javlja, razumeš, preko tabloida, jeste probao sam drogu. E, to je meni isto kao sa Tešom, bazi, mi sve to videli, mi sve to gledali, mi to sve slušamo godinu i nešto dana, i evo nam se sad javlja Tešanović da je on ipak probao drogu. Pa znamo, bre, Tešo, da si probao. E sad, pošto si ti tu Znaš kako, ja sam odgledao, nisam mogu da gledam sve, stvarno mi je bilo muka, slušamo nam gluposti. Pa odgledao sam jedan veći deo, više od polovine. Meni je bilo simpatično, znaš kako Teša glumi Soboricu i to Francusku, znaš. Ništa ne znam, nisam obavešten, ja sam naivan, nevin, nemam veze, ja sam borac protiv Vučića i tako dalje. Kod pokojnog Dragana Petrušića, kod njega na kanalu, negdje se 17. septembra, to će biti, ili 16. septembra, s imam veliki intervju, sedeli smo i pričali smo, boga mi dugo, i onda je bilo jedno od tih pitanja, znači o YouTube-u, YouTube kanalima i tako dalje. Ono zašto ja uopšte sam spomenuo tu temu? Spomenuo sam je samo zato što su oni bili dovoljno bezobrazni da kažu da samo 3 kanala, to su Srbin Info, Helmcast i Slavija Info, su nezavisni kanali. A da su svi ostali instruirani od službe.
sve bi to bilo u redu da to nije apsolutna laž. Ili apsolutna neistina, kako hoćeš. I da to nikakve veze sa istinom, niti mozgom nema. Znaš, od... Sad za naše gledalce, da ne bude, jer ja često, ja sam već 4. ili 5. godina, znači, ovde na YouTube. Imao sam prilike da se upoznam kako sve to deluje, kako sve to funkcioniše, bio sam u toj, da kažemo, prvih 5 ili prvih 10 najgledanijih, najuticajnijih kanala na YouTube informativnih. Prema nekim analizima bili smo čak i najuticajniji, zato smo se bavili nekim temama koje drugi nisu hteli. I jednostavno u jednom trenutku se malo povukli zato što nije se moglo više od svih tih klikova kvazi poštenih raditi. Nije se moglo jednostavno i nekako prevelika je blokada bila od strane YouTube-a i jednostavno botova i svih tih klikova koji su to napadali dan danas. Znaš, jedini koji je zaista postradao u smislu na YouTube-u od tih infomedija bio je Dragan Filipović, njemu su zatvorili kanal, otvorio drugi i bila je Danga koja je konstantno, znači koja je bila napadnuta, blokirana, u jednom trenutku privremeno zatvorena, a kasnije znači totalno izblokirana, toliko da nama i dan danas se za najmanje 3 puta smanjuju pregledi, konstantno se skidaju subscriberi, što je nemoguće jednom danu da ti ode, ne znam, 100-200 subscribera, to je nemoguće, ono postoji osipanje i tako dalje, ali na tom nekom delu, znači na toj količini koju imaš, ne može da ti se odlije, pa ti onda posle 3 dana vrate deo od jednom, ti su jednom danu pojavi 80 ili 100 novih i tako dalje. To su neke brljanje ili neki gosti koji nas zovu, ja imao sam na super 1000 pregleda, me zove sutra, kaže, čekaj, ima samo 200 pregleda, znaš, pa rekao, dobro, ja sam ti rekao, da će to tako da bude, šta je tu problem, znaš. Kao i bilo koji moj nastup, kada se takve stvari pričaju na bilo kom drugom kanalu. A da ne pričam u tome da su neke stvari koje sam radio ranije nevezano za sve ovo, znači sklonjene sa interneta i tako dalje, da ne malte ne i ne postojem više na internetu. Znači to su objektivno jedina 2 kanala koje su, da kažeš, bila pod udarom. Znaš. I sad ti slušaš njih dvojcu koji ono, kao ta 3 kanala, spominju kao jedina, da kažeš, slobodna, ne znam, nezavisni i tako dalje. E sad da ja malo pojasnim situaciju. Prvo, za naše gledalce, da im bude jasno, postoji 2 načina uzdizanja na YouTube-u, znači postoji generički, a to ono što recimo mi radimo ovde na TV Dangi, to je, nemaš monetizaciju, skupljaš polako, ideš i skupljaš subscribere, preglede i tako dalje, onako rasterećen potpuno, to smo na Dangi radili na početku, jer to meni nije bilo osnovno zanimanje. Ja se bavio svojim poslom, ovo je bio neki hobi, neko zezanje, čisto neki ventile. Da radimo neke zanimljive ljude, zanimljive goste, tako smo i krenuli. Ko pogleda, znači kod nas na kanalu, one prve emisije, stvarno su bili neki ljudi koji su mi mogli da dođemo, nama zanimljive i zanimljive priče. I danas to radimo, ali tako. I to je generički način i to se polako, znači godinama se skupljaju pratioci, godinama se to skuplja. I treba ti nekoliko godina da bi ti došao na 10, 15, 20.000 nebitno. Znači, to je generički način. I obično kada pratite kanale koji tako rastu, možete biti ubeđeni da oni nemaju neko boostovanje, da nemaju nešto nekoga koji ih uzdiže, pomaže i tako dalje. Kada vi nađete kanal koji za godinu dana izađe na 50 ili na 100.000, budite apsolutno sigurni da je taj kanal boostovan. Budite apsolutno sigurni da je taj kanal potpomognut od određene institucije. E sad, šta je tu problem? Problem nastaje u jednome. U Srbiji od domaćih službi, znači mi kolokvijalno sve zovemo BIOM ili UDBOM kako se to nekada zvalo, međutim postoji nekoliko, ja ih sad neću nabraviti, ili 4 ili 5 službi postoje koje državnih, znači zvaničnih, a vjerojatno postoje još neka za koja nije toliko eksponirana, koje znači ovde ordiniraju, koje su pod kapom države, sistema prvenstveno, a onda i države, i koje kao takve postoje. Kao takve, te službe imaju svoje kanale. Znači, ja potpisujem da apsolutno niko od ovih kanala koji imaju preko 50.000 pratilaca, 100.000 i tako dalje, nije svesno ili nesvesno pod kontrolom neke od tih službe. Sad mi koji smo dugo u tome znamo već ko za koga radi, sad što ja to ne osuđujem. Znači, da ne bude sve, ja tu nešto žalim, da čak sam
I ja u jednom trenutku sam imao kontakte gde su oni isto bila neka priča da li ćemo da nam pomognu da ovo da ono, međutim nije došlo do saradnje i posle toga ubrzo kanal dobija velike napade i velike kreće to urušavanje Danga Info kanala. E sad, nije ovo priča da ja se nekog suđujem što to radi, jer smatram da svako u životu, ako ne ugrožavaš drugog, znači baviš se nekim poslom, tvoje pravom, pitanje tvog morala, shvatanje morala, života i tako dalje, kako ćeš to da radiš? Da li ćeš da radiš, ne znam, ono da budeš nezavisan, da imaš neku slobodu, da ti sam istražuješ nešto i da sam objavljaš, ili ćeš jednostavno da ideš tako da boostuješ, jer ja ne mogu da zamerim, zato su dobre pare. Jednostavno za ljude koji nemaju ništa drugo u životu, kad ti pogledaš sve te velike, uslovno rečeno velike kanale, što god to značilo, ti ljudi nisu ostvareni u svojim poslovima. Znači ja sam u ovom poslu od 120 godina, jer životnik, razumeš? I meni to nije, meni YouTube nije sredstvo za preživljavanje. Meni YouTube, ja sam ušao, znači, već sa skoro 50 godina u celu tu priču, znači, i sa porodicom i svim ostalim pratećim elementima, da tako kažem, koji idu, znači, ja nemam potrebe da se slikam da bi ja uribe. Razumeš? Da bi ja bio poznat, znaš, čak ja nešto i ti znaš da ja ne volim da se pretjerano eksponiram, ne smatram to bitnim, ne smatram se u cijeloj priči, ja mnogo bitnim, bitne priče, bitan je gost, tako dalje. E sad, za razliku od, eto, to je moja neka prednost. Većina tih ljudi su, znači, bili neostvoreni, ili klinci, ili ljudi koji su imali određene probleme, i onda, kada neko ima određeni problem, se njime lako manipulisati na ovaj način. Znaš, nekome kome je povređena sujeta, se njime jako lako vršiti manipulaciju. Još ako uz to dodaš i određenu količinu novca koja kada pređeš određeni broj subscribera i pratioca, znači i kada te guru na trending nije mala, da se ne lažemo, za ovaj naš prostor, onda jednostavno dođemo do toga da prosto, opet kažem, ne mogu da osudim nikoga zato što bolje ti je, brate, da radiš te emisije, nego da ideš da radiš nešto drugo, da ne znam, ideš negde po terenu, da kisneš, da se smrzavaš, sediš ovako, pričaš, lupetaš neke gluposti, ljudi se lože na to i ti dobijaš neku finu kintu, razumeš? I to je meni sasvim okej ako ti to radiš, ali, opet ponavljam, nije mi okej ako si sad toliko baš bezobrazan, dođeš i da kažeš, eto, mi smo jedini borci protiv, ne znam, Vučića. Šta je tu trik? Prvo, Peša, sve i da je istina što je rekao, a nije. Uveo je jednog Miroljuba Petrovića na javnu scenu, znači dao mu je boostovoga i dao mu je na značaju i strašno je urušio moral i poimanje morala i shvatanje morala na ovim prostorima. Znači, od onoga da ne trebaš da ideš u školu, da su škole debilane, da je Bog samo jedan, da Hrist maltene ne postoji i tako dalje, jedan lažni hrišćanin, jedan sektaš kao što je Miroljub Petrović je postao nacionalna ikona, zahvaljujući Teši Tešanoviću. Pešo, da si sve uradio dobro, a nisi. Znači, da si sve uradio dobro. Sama činjenica što si to uradio, sve ostalo anulira. Jer su takvom jednom šarlatanu, takvom jednom sektašu, takvom jednom opasnom antinacionalnom tipu dali toliku popularnost. Znači, evo, samo da ostanemo na tome, neću ići dalje, nema potrebe, nisam ja tu da sudim bilo kome, jer opet kažem, ja sam samo bio osjećao se prozvanim, zato što, pazi, ne znam, on je spomenuo više ekranu u tom trenutku. Jedini čovjek koji ovdje pokazuje da ima muda, to je taj Đorđe Višekron. To je čovjek koji je zaista morao da napusti bolesnu majku, zaista morao da napusti svoju porodicu, zaista morao da napusti da se okrene da pobegne od ovih. To nijedan od ovih velikih patriota sa J na tim kanalima nisu radili. Znaš, svi ti ratni huškači sa svih tih kanala nemaju za sebe ništa. Ja znam neke koji stalno pričaju o ratu, nemaju kučete i mačete. Znaš, ja imam ti, ja imamo decu. Znaš, meni nije, ja ne bežim od toga da zemlja mora se brani. Naravno, zemlja i porodica mora se brani. Ali pazi, priča o tome, mi ćemo sad idemo nekom se naopštimo sa majkom, sad ćemo mi da zgazimo ovo, sad ćemo mi da zgazimo ono. To su budalaštine. To su realno budalaštine. Mi realno vojsku nemamo. Znaš, pozivati opet neku decu da ratuju zato što si ti
iskompleksiran, zato što ono, ne možeš da bocaš vremena na vreme, zato što imaš neki seksualni problem ili erektilnu disfunkciju, ne ulazim u to. Znači, pozivati da tuđe dece ratuju i da opet ulazimo i srljamo u nešto bez ikakve osnove i bez nade da ćemo na kraju da izađemo kao pobednici, a velikim šansama da će imati velike žrtve za mene, to je, izvini, antisrpski čin. Antimoralan čin, ako hoćeš da znaš. Ja ne razumem kako se odjednom patriotizam sveo na to da ne treba da uradimo jednu, da ne treba da odgajimo zdravu naciju, da ne treba da pravimo što više dece, da ne treba da se posvetimo obrazovanju te dece, nego treba da vičemo neke gluposti i treba da se opet bavimo nekim sumanutim parolama i opet ćemo mi nekom kao da idemo na crtu i opet ćemo mi nekom da opštimo sa majkom i tako dalje i tako dalje. Ja bih ovdje tebi samo jednu sličicu koju si ti vidio i naši slušalci, gledalci videli. Sjetite se ono kad je onaj golma naš, kad je uleteo onom malom šiptoru i kad ga uhvatio za vrat. Pogledajte taj izraz straha na licu tog klovna, kad ga je ovaj stisnuo za vrat. Pogledajte to. Shvatite da svi ti klovnovi, svi ti mangupi, svi ti provokatori su to, kada im dođe neko veći i jači stisnik za vrat za pevalicu, što se nekad naš narod je govorio, to je izraz koji ćete vidjeti na tom licu. To je ono što čemu mi treba da težimo, da postanemo veliki i jaki, da postanemo moćni, da bi svako ko tako se ponaša prema nama mogli da uhvatimo za pevalicu i da rešavamo probleme. A rešavajući probleme tako što ćemo da targetiramo samo jednog Aleksandra Vučića, to je neistina. E, to je problem. Što oni stalno govore, mi smo patrioti zašto se borimo protiv Vučića. Ne, došlo, ti bi bio patriot da se boriš protiv sistema. Aleksandar Vučić je samo eksponent jednog sistema. Aleksandar Vučić je apsolutno nebitali. Aleksandar Vučić je jednim telefonskim pozivom nekog tate iz Brisela ili iz Vašingtona ili nebitno dakle već da ode. I da se postavi isti takav izdajnik. I potpuno mi je nebitno kako taj izdajnik zove Aleksandar Vučić, Boris Tadić, Sloboda Milošević, Josip Broz, Aleksandar Karađorđević, meni je potpuno nevažno kako se taj izdajnik zove. Sistem je taj protiv koga se treba boriti, a oni se ne bore protiv sistema. To je ta fina, kako da kažem, to je ta fina igrica oko koje oni uspevaju i plivaju, jer oni navode priču na svoju vodenicu da Aleksandar Vučić je taj. To što sam ja stalno govorio, znaš, Vučiću, peder, Vučiću, ovo, dobro, super, mi znamo da je Vučić peder, i šta sad? Evo, šta ćemo sad uradimo? Dok se mi deremo tako, imamo ono stvorenje koje nam je premijer zemlje. Nedefinisano stvorenje. Dok se mi deremo o tome da je on gej, da voli dečake, oni predaju dole sve što mogu da predaju na Kosovo. Dok se mi deremo o tome, mi više obrazovanja nemamo. Dok se mi deremo o tome, truju nas na sve moguće načine. Dok se mi deremo o tome, lažni ekolozi dopuštaju i pomažu, kako se zove, Kinezima i njihovim satrpima da nam zemlju truju, propaštavaju i tako dalje. Dok se mi deremo o tome, šume nam se seku, vode nam se zagađuju, vazduh nam se zagađuje. Nikom ništa. I sad si ti patriota i ti si nezavisan kanal, baviš se samo time, baviš se samo jednim čovekom, ne baviš se sistemom, ne baviš se uzrocima, ne baviš se time da sistemski treba rešiti problem. I sad si ti patriota, bez dana radnog staža, svi ste proistekli, a mi to znamo, nemoj da se lažemo. Mi odlično znamo iz čijeg šinjela su svi ti kanali proizašli, razumeš? Netačna priča o tome da su oni maltene fantomske organizacije i tako dalje. Zna se i brat koga, poznatog lika koga je također Teša lansirao, je ovaj eksponent Balkan Info u Crnoj Gori, a zna se, on je samo eksponent, a zna se kako se zove, za koga oni radi i tako dalje i tako dalje. I to mi znamo godinama, to si ti odlično rekao. Znaš, izlazi Teša, šta nam je Teša pokazano na Slaviji? Pokazano nam je dve stvari. Prvo, ovo je odličan marketinjski potez, jer će Teša sad otvori kanal i brzo će da ga izbustuje. I odmah će biti
to Tešo Srbine, ti si borac ovo ono. Je li tako? Dobro. A šta je ono drugo? A drugo je to da će opet da bude hajka i urdija na male, zaista male i nezavisne kanale. Ja znam da oni postoje, neki ljudi koji zaista se bore za istinu. Na nekom svom bazičnom nivou ne može svako biti Balkan Info. Znači, 1000 evra su potrebne da bi se to postiglo i odobravanje službe i YouTube-a i tako dalje. Znači, moraš da imaš blagonaklonost mnogo većih igrača da bi ti imao 800 ili koliko hiljada subscribera i preglednost tu. Znači, nećeš učiniti ništa za gomilu tih malih kanala koji idu, koji vredno rade, snimaju. Niko ne bi znao za neke proteste koji su državaju da nema takvih likova kao što su ti mali sitni kanali koji imaju po par stotina pratilaca ili gledalaca. Sad ćeš da ugušiš sve njih. Znači, ovo je nastup Teše Dešanovića na Slavi Info, ti je, opet kažem, znači, s jedne strane marketing, sa druge strane otvorena najava, razumeš, na linč prema malim kanalima. I to će tako da bude. Čim si ti tri kanala koji su sve samo ne slobodni i nezavisni, apostrofirao kao, ne znam, ono, svetionike slobode, a mi svi vrlo dobro znamo ko ozbiljnije malo prati, ko to sve gleda, zna u kom to pravcu sve ide. Ne kažem daleko od toga da tu nema dobrih gostiju, da tu nema dobrih ideja, ali en general to je jednostavno jedna besmislena priča. Vidjet ćemo šta će biti, ali najvratnije će biti, eto ovo što sam rekao, da ne nastavljam dalje, opet kažem, ne osuđujem ad personam nikoga, znači nikog lično, nemam apsolutno ništa lično protiv svih tih likova tamo, čak su mi neki od njih vrlo simpatični, imam sasvim korektno se radio sa njima. Nije tačno da su baš dobro pomagali kad im se traži, i to isto rekao, mi smo davali ono, pa nije baš tako, ali dobro, neka bude. U svakom slučaju svako radi prema savesti, svu sreću im želim, ali eto, želao sam, odnosno da to kažem, zato što me jako povredilo kao čoveka, znači, eto, kao, smatram sebe s nekim patriotom, znači, priča o tome da su tri kanala prava, da smo svi mi ostali izdenici, plaćenici i tako dalje, a opet kažem, apsolutna je neistina, to je izrečeno, istina je nešto sasvim drugo. Pa ne znam, na osnovu ove tvoje analize, rada, da kažem, YouTube kanala i šta se to dešava, ja samo isto mogu da zaključim da je režim možda u samom početku kad su ti kanali počeli da se emituje, da nije baš reagovao istog momenta, da ih na licu mesta iseče, jer su, pretpostavljam, ili su smatrali da oni ne mogu da budu toliko uticajni, ili su hteli, ko što obično ovi diktatorski režimi po svetu rade, nismo mi tu jedini, ipak ostave neki mali ventil da bi onaj deo populacije koji je protiv njih ipak imao nešto da gleda, ali naravno da to bude krajnje limitirano. I onda čini mi se, po ovome što ti kažeš, čini mi se da su oni u jednom momentu odlučili da ni to više ne može da bude, znači da ni tog ventila više nemamo, i da ćemo sada da uzmemo ove, kako bi ti rekao, viđenije i gledanije YouTube kanale, da i oni budu pod istom kapom. E sada, pošto su van kape, jel tako, van sistema, ostali samo ovi sitni mali YouTube kanali kojima se i veštački, razumeš, i što ti kažeš, smanjuje broj posetilaca i tako dalje, oni su za sada još uvek ostali, što ti kažeš, par njih da plivaju nekako, ali koliko vidim, tvoja je prognoza da su oni sledeći, da je ovaj intervju Tešin najavio, znači Južnu Koreju ovde, znači da će da se desiti, da će da ostane verovatno na kraju samo Facebook ili tako neka društvena mreža na kome će ljudi između sobom da menjaju. Mi u ovim vremenima sada, virtualnim vremenima, imamo sve te mreže. Pazi, postoji način da ti zaradiš, da glumiš opozicionara i da sve vreme i da budeš i proganjan i možda zatvoran i ne znam šta, ali ti opasno dobro zarađuješ, kako se zove, a ljudi nisu svesni kako se to sve radi. Znaš, znači ima mnogo načina, opet kažem, nije nama neprijatelj jedan čovjek, ljudi,
Tamo je problem sistem, naš neprijatelj je sistem. Sistem je taj koji sve ovo radi, osmišljava i živimo u jednom zatvorenom sistemu. I to je taj mrak koji se bilo ovo neko gašenje i tako dalje. To je taj mrak u kome mi živimo, a to neće niko od njih zaista da protiv toga da se bori. Jer njima je najlakše ići ovo što sam ti rekao, znači slušaj Vučiću, ne znam ovo ono, i to je poenta priče. I da ti glumiš tu nekog heroja, a znaš da se ništa neće desiti. Znači opet ti kažem, ništa se neće desiti jer je to isfingirano, to je taj ventil koji ti spominje, znači to je da ti možeš njemu da kažeš ono i onda da dođe na televiziju i kaže jeste, ja sam peder zato što sam uradio ovo i ono. I da on poentira na kraju. Pazi svojim lažima, da on poentira na kraju. Razumeš? To je poenta priče, znači sve ovo što se radilo, sjeti se ne znam onog famoznog QAnona, oni gluposti, razumeš, od raznih ljudi koji su trovali tu neki nebulozama, razumeš, sve živo, kako se to završava. Završava se tako što posle jednog lockdowna ide drugi, završava se tako što imamo jedan sukob gde se opet slovenski narod satire. Nije ovo pitanje da li se Rusija bori protiv nacista. Raspad, rat Ukrajini ti je isti, apsolutno preslikan raspad Jugoslavije. Jedan kroz jedan. Znači smanjenje slovenske populacije, hoćete da budemo nacionalisti, smanjenje protusrpskih naroda, to je poenta priče. Ko se bogati u ovom ratu? Amerika. Čemu mi ljudi pričamo? Nemojte da trujete ljude, dajte osvestite se, vre, shvatite da je sistem problem. Nije problem pojedinac, pojedinac je tu nebitan, apsolutno. Nevažan, totalno nevažan, shvatite, ugasite televizore mjesec dana, niko neće znati postoje Aleksandar Vučić. Prašina, dim. Nebitan, potpuno nebitan lik. Razumeš? To je suština cele priče. I ti mali kanali, ti takozvani kanali koji stalno pričaju njemu, daju na značaju. To je ta igra, to je taj spin, to je taj lepi stripočez u kome postoje kvazi borci, kvazi patriote, kvazi elita, kvazi nacionalisti. Znači mi živimo u jednom kvazi sistemu. Kada to ljudi shvate i kada se probude iz tog sna i kada se pozabavimo sa svojom decom, sa obrazovanjem te dece, sa zdravljem te dece, onda će nam biti bolje. A veruj mi, evo, opet kažem, sutra da posle Vučića dođe neko drugi, da dođe taj Teša da bude predsjednik, bit će nam isto. To je poenta priče. Ja bih rekao opet nešto, ali nemoj da me prekineš, jer ja kad pomenem uopšte njih, ti me prekineš u razgovoru, ali ja sam opet odgledao deo emisije Dobar loš zao i Marka Vidojkovića, tvog omiljenog lika, i opet sada kad se setim te emisije, onda mi prvo oni izgledaju kao neverovatan primjer ovoga o čemu ti pričaš, onako da su oni primjer toga, prvo da su oni oštri, su što ti kažeš, neku prave samo na predsjedniku i ni na čemu više, znači sve je dobro osim njega, umjesto, a taj sistem koji je razumeš, baza na kome on stoji, on se i ne primećuje. Drugo, to vulgarno napadanje predsjednika i non stop direktno onako i na neki neumeren način, što ti kažeš, njemu dozvoljava da poentira, ide njemu u prilog, koliko god to možda izgledalo kontradiktorno, ali baš je tako. Ali bi se sad osvrnuo na jednu stvar iz tog posljednjeg programa koji meni opet pokazuje kakva nam je zemlja, a ispašće malo sada da kao da sam na strani, ne daj Bože, SNS, ali u tom programu koji sam pogledao, između ostalog čak je i glavna tema bila za diskusiju i za komentare to što je za šefa BIA, jel tako, izvanično proglašen Aleksandar Vulin. I onda su oni pustili naravno snima kako je on tu proglašen i onda je Marko Vidojković dao svoj komentar. E, njegov komentar, ajde da onako slobodno prevedem, da je Vulin jedno govno od čoveka, da je jedan ludak, da je to čovek nenormalan, da je gore osobe nema, jedna nakaza moralna, jedna neznalica i tako dalje. I on je, može se reći, ovo napljivo onako, ama apsolutno, ko što bi ga napljivo, na primjer, neko koji mrzi Vulina,
a ispred zadružne prodavnice kad je popio 12 piva, razumeš? Onako da gore ne može. Ne daj Bože da ovdje ni ti ni ja branimo tog Vulina, jer znamo ga dobro od baba Jule do danas. Ali opet bih hteo da ti kažem da sa nekim mojim iskustvima života u inostranstvu i praćenja sada situacije u drugim zemljama, da vidimo gdje smo mi. Ja mislim da nema ni jedne, da ne računam ove zemlje što povlače priznanje Kosova, ove na primjer ove ostrva, Zelenortska ili tako dalje, ali da kažemo od ovih normalnih većih država, uzmemo na primjer Češka, Španija, Vijetnam, Urugvaj, Meksiko, da uzmemo bilo koju državu, neku evropsku ili neku zapadnoevropsku razvijenu ili pororazvijenu državu, ja mislim da nema ni jedne države u svetu osim Srbije u kojoj može da se desi da neko na mediju, razumeš, koji se gleda, koji je dostupan svuda, izađe i glavnog tipa obaveštajne službe te države napljuje onako da gore ne može. Da gore ne može. To, apsolutno, pazi kako bi ti rekao, to je u ovim normalnim državama nezamislivo. Nezamislivo. Apsolutno nezamislivo. Kakav god da je on, jer to su, kako bih ti rekao, uređene države u koje ne može ni da dođe budala na to mjesto što je pre svega, pa drugo, ti ako vređaš toliko njega, razumeš, a nema reakcije od države, nema nikakve reakcije od države, znači taj koji je sve to ispričao, eno ga sad će da priča, to je isto sljedeći put. Znači, ili je to neka nameštajka za nas budale, znači da ovaj izađe pod ovoj pljuje, a mi da gledamo, znači to je pozorište koje je nama napravljeno, da mi mislimo da ovdje ima neke demokratije ili nečega, ili ovo je jedna nemoćna država da tu nešto sredi, jer on tom pričom pokazuje koliko je ova trula, ova celokupna država i ovaj celokupni sistem, da ti možeš da omalovažavaš, razumeš, neko koji vodi tako ozbiljnu, pazi, u svakoj državi, ta glavna, svaka država ima neku svoju udbu, samo se negdje zove Mosad, negdje se zove ne znam kako, tamo gdje sam ja bio u Australiji, zove se Azio i kod nas se zove BIA. I svuda je to jedna vrlo, vrlo, vrlo ozbiljna organizacija, vrlo ozbiljna u svakoj državi, negdje znaš i sam i jača od države. I svuda su ti kadrovi u vrhu neki koji su ispitivani godinama da bi na to mjesto stigli. I zato tako ovakva neka situacija koja se desila i sa ovim pokazuje i gdje smo mi i šta se sve to radi, ili je ko što ti ja kažem to neka igranka za nas, da se palimo da je to tako negdje moguće i da može da se uradi. Ja opet ti kažem, ja sam zaprepašćen kad vidim na mnogim, mnogim stvarima, kad uporedim to sa tim, ajde da kažem, zapadnim svetom, bar tim delom njihovog administrativnog organizovanja države i čak njihovog upravljanja medijima. Tamo, na primjer, u Australiji gdje sam ja bio, taj šef Azija, takozvanog, koji je on se, pa da te ne lažem, ako se jednom godišnje pojavi u nekoj vesti i to ono kao bio je na nekom sastanku i on. Kakvi intervju i kakve izjave, to nema, pazi, takav čovjek ne ide u javnost nigde, valjda će to i s Vulinom da se bude, čak se vrlo, vrlo retko negdje i pojavi i slika i tako dalje. S druge strane, kažem ti, ako bih hteo, a moguće nađeš mu ime, jer ipak on nije tajni, razumeš, jer zna se da postoji, i ako mu pogledaš biografiju, možeš da vidiš i šta je, koje je sve škole završio i na kojim je pozicijama bio i šta je sve uradio da bi došao do tog mjesta. Tako da je meni, što ti kažeš, nama imamo
tako živimo kao neka dva univerzuma, znaš, kao ono što vi veruje da ima paralelni univerzum, pa jedno ti je ovo što gledaš na Pinku i Alo, znači ovaj, da nam dolaze strane investicije, da mi rastemo, da smo najbolji u regionu i tako dalje, pa onda odeš kod prijatelja koji ima kafić u centru grada i koji kaže da mu je pao promet najmanje za 50% zato što narod nema para. To ti kaže čovjek ovaj, s druge strane ovdje na Vračaru sada možeš, kad sam ja dolazio, pa još je bila neka korona, ovaj, pre jedno dve godine i dalje se tražilo 1000 evra za mjesečni najam za neko lepo mjesto na Vračaru, za neki kapić ili nešto, sad možda dobije za 200-300 ako se cengaš. I onda, ovaj, znači, imaš jednu, nešto što gledaš da ti oni objašnjavaju da je dobro, a vidiš na terenu što bi se reklo šta se dešava. I ovo moje gledanje, na primjer, samo gledanje da dođe neko tako iz normalne države, kako bi ti rekao, kao ja, i da je 30 godine bio u hibernaciji, da je spavao ko medved, i da ode i da pogleda, na primjer, ovaj dobar loš zao, tu zadnji program, onda stvarno da se prekrsti i rukom i nogom i ko, koji su, dokle smo došli, ko može da se pojavljuje na takvim mjestima da lupeta, drugo i kakva nam je situacija u državi i kako ko reaguje, i onda stvarno dođeš do zaključka, ljudi ovdje nešto ne valja. Ovdje nešto duboko ne valja, korenski ne valja, kada mi imamo takve manifestacije, ovaj, takih budalaština, ovaj, svuda. Čak ajde sad da završim sa tim dobar glas, zao, meni je bilo najsimpatičnije kad je njima bio gost Zoran Kesić, koji je, ajde, ako ga bar upoređujemo sa ovom dvojicom, bar je kao nekako talentovaniji čovjek i pametniji, bez obzira na svoje nakaradne neke političke stavove. I on je imao vrlo ovako meni zanimljiv komentar, ovi su ga primili na dobar loš zao i on je dao prvi komentar kao ovaj, kaže, ovo što ste vas dvojica, ali on, znaš što bi rekao naš narod, u šali pa zavali, pa je rekao, ovo što ste vas dvojica dobili emisiju, tad su bili valjda na Nova S, ovaj, samo pokazuje da u ovoj državi svako može da dobije emisiju na televiziji. Pa se blago nasme, znaš. I oni su ovaj, ovi su valjda to shvatili kao fazon, razumeš, kao neku duhovitost, međutim nije to fazon i nije duhovitost, nego smo pali veoma, veoma, veoma nisko na svim ovaj, kažem, mestima gdje god se pogleda. Gdje god se pogleda. I kažem ti, eto ta emisija nebitna koju sam pogledao, ovaj, ti pokazuje i gdje nam je stigla medija i gdje su nam stigli, nazovi, što ti kažeš, YouTube kanali i kako se ovdje pere mozak narodu. Evo ovo što si ti, ja sad tebe ovaj, da nahvalim što si pokazao tu najveću prevaru. Ti imaš dve, tri, da ih sad ne navodim, ta TV kanala koji počinju kao ovaj dobar zao, mi smo program, oni kažu tako, pazite, direktno, mi smo program koji se bori protiv Aleksandra Vučića. Oni tako najavljuju svoj program, najavljuju ono što radi. Pa pazi, ako ti i ja sada trebamo da imamo ovaj program koji se bori protiv jednog lika, razumeš, i ništa više, pa to je sumanuto, bre, pa to je budalaština jedna nevjerovatna. Što ti kažeš, pričamo o tom ludaku ili nekom drugom, a danas imaš naslov u novinama, najviše poskupilo sir, mleko i jaja. Znači, gibanica nam je poskupila bar duplo. Znači, ti se ne boriš protiv toga i ne boriš se protiv ovog sistema, što ti kažeš, nije sada Vučić kriv što je nama Vulin postao ministar bije, ili kako bi rekao, glavni udbaš u Srbiji, nego je nama sistem kriv. Pazi, nama je sistem kriv da u ovakvom sistemu može da se dozvoli ovaj, da tako govno ispliva na površinu.
A što ti kažeš ovi, kada ti slušaš i ove u skupštini, ove, da ih ne navodim, i Đilasove ili ne znam koje, da nekog ne uvredim, i kod njih možeš da isto primetiš to, da se oni u stvari isto ne bore uopšte protiv sistema. I oni se samo bore da dođu na mesto ovoga gde može da se drpa lova. Tako izgleda sa strane. Pa tako izgleda sa strane, jer oni kad se bune protiv situacije u EPS-u, oni se bune samo protiv Grčića, kao, znaš, ko je Grčić, zašto Grčić, ko je jedan tako nebitan lik, pazi, apsolutno nebitan lik, ali opet niko od njih ne zaore malo dublje što ti kažeš, pa da kažemo, stani, kako je moguće da ovoj državi, razumeš, vlasnik pečenjare Fantazija iz Obrenovca dođe na mesto EPS-a, koji nam je, kako bi ti rekao, najvažniji ekonomski u ovoj državi, neka organizacija koja nas vuče napred. I kako, ajde, eto, da nama čovjek koji je napisao za svoje obrazovanje da je keramičar, odlično, odnosno lepač pločica, da taj vodi opet obaveštajnu organizaciju. Znači, nije problem, jeste problem u ovome AV koji je na vrhu, razumeš, ali je tu problem da ceo taj sistem koji njega drži, i nas dvojica smo se bar u ovim dosadašnjim razgovorima kad smo pričali, čini mi se da nismo zastranjivali u tome da personalizujemo ovu krizu, nego smo se trudili da objasnimo da su ove osnove, bre, osnove na kojima temelj nam ne valja, temelj celokupan. Pa vidi, odlično si ti rekao, evo neka to bude za kraj, neću komentarišem DLZ, moj stav je poznat, uglavnom, problem jeste u tome što u normalnim zemljama apsolutno niko ne zna ko je njima šef tajne službe. Kakve to veze ima? Ko je, razumeš, ako je ta služba postavljena na zdravim osnovama i radi to što radi, direktor službe je prosto jedan menadžer, razumeš, kao bilo koje firmi, ona ne može da promeni kurs. Prosto on je menadžer i on ne može da toliko da negde zastrane i tako dalje. Ali kod nas je to još jedna u nizu prevara, još jedna u nizu obmana, još jedna u nizu, znaš, da li je bitan, razumeš, taj Vulin. Pa onda priča o tome, Vulin ruski čovjek. Kakav je ruski čovjek, Vulin je, bre, razumeš, klasičan engleski ili američki špijun. Razumeš, kao i cijela ta plejada i uloske i tako dalje. Znači, to je smešno, sve te priče o tome, pa onda sada je Wagner otvorio centar za saradnju. Sad se opet pravite veliki medijski spin, eto, mi smo, okrećemo se Rusima, mi podržavamo, ne znam ovo. A istina je da je ovaj bre dole u Tirani potpisao sve što je moglo da se potpiše, samo je ostalo da zvanično lupi sankcije Rusiji. Znači, opet i opet govorimo, vrtimo se u krug, stalno nas zaluđuju sa nekim nebitnim stvarima, razumeš, i stalno nas zaluđuju sa nekim nebitnim pojedincima, a sistemski se rade i ono što se radi, što mi ne vidimo i što nam zapravo pravi štetu je nešto sasvim ispod ono što mi kažemo, šta se ispod žita valja, a mi se pecamo na to. Naravno da nije Vulin adekvatna ličnost, ali eto, čovjek voli te uniforme, mislim, pusti ga, nek se igra. Ja bi njemu dao tamo neku jedinicu vojnu, bi odvojio, dao bi mu čin zastavnika, nek se igra sa njima, razumeš, ono, pušku na baterije da ne pravi mnogo štete, neka puca do mile volje, možda obloči tri put dnevno, menje uniforme i pusti ga, bre, neka igra, dva, tri ton pusa mu daš dnevno i sve u redu. O, moje poštovanje, Predraže, kako je? Pa, kako je, tužni smo svi, zavijeni u crno, šta da se radi, tragedija se desila i mi kao... To ovi momci što su poginuli u Debešu Krušicu, Kragovicu? Ne, ja kažem da je tragedija to što smo mi kao favoriti da osvojimo svjetsko prvenstvo nesrećnim slučajem ispali u pretakmičenju u fudbalu. To nas je zavilo u crno. Čekaj, sad ja moram tebe da pitam. Ja sam prošle nedelje kad sam pričao o tome, lepo ti rekao šta će da bude, da će da bude tri komada od švajcaraca i šiptara, kako više voliš, samo da molimo Boga da ne bude više od toga, da nema trika da ih pobedimo,
Ja ne znam šta ti hoćeš, nisi smeo da se kladiš. Ja ne volim. Ne znam kako si mogao da očekuješ ovo da će biti drugačije od onoga što smo rekli. Slušaj, ja ne volim, ja se jako trudim da ne koristim engleske reči koje se ovdje previše koriste, jer sam živeo u inostranstvu, pa da neko kaže, evo ga, ovaj seljačina, pa gurate engleske reči, ali Englezi bi za to što ti kažeš rekli lucky guess. To znači da si ti to onako srećno lupio da ćemo da primimo tri gola od švajcarsko-šiptarske koalicije i da se to desilo, nemoj mnogo da se hvališ da si sad pametan, nego si ja to slučajno pogodio. Pa dobro, vidi, hajde, ja mislim da sam razložio prošli put, ali možemo to da ponovimo, suština koja priča. Pa ne, šalim se, nego eto, bio si previše realističan. Ja, na primjer, koji sam, to sam rekao u nekim našim javljanjima, ja imam taj porok da se kladim na ovim kladionicama, ali uvek izbegavam i nikad se ne kladim kad igra Zvezda i kad igra reprezentacija, ja sam navijač Zvezde i navijač reprezentacije. I pošto znam da tu moram da budem malo subjektivan, onda uopšte to ne gađam. Znam da će Zvezda vrlo često da pukne, a za ove naše da ne pričam. Zato za razliku od tebe, to čak nisam hteo ni da predviđam. Međutim, ako sam gledao kvote, a to je uvek ovako relativno tačno, kvote su pokazivali da će to da bude tesno, što bi se reklo, pa ipak je bilo samo gol razlike, preokret, tako da upravo si ti, ali ja bi samo rekao što se toga tiče, previše se čini mi se priča i u redu je i veliko interesovanje i za tu utakmicu i za naš nastup reprezentacije, pa ne bi trebali mi na to još nešto da kitimo, ko je hteo, pročito je i izjave i svega i svačega. I s druge strane, kako se kaže kod nas, se svi razumeju u fudbal i u politiku, pa da se mi tu ne pravimo pametni, ali bi ja rekao nešto ovako malo drugačije od ostalih, šta je mene tu lično pogodilo. Što bi rekao drug Staljin, činjenice su tvrdoglave. I sada ako ti gledaš ovo što smo mi igrali, ova tri meča, kao da si sada, na primjer, južnoafrikanac ili si čileanac, onda shvatiš da smo mi bili u grupi i da smo sa jednim bodom zauzeli zadnje mesto i da smo primili od tri utakmice, 8 golova. To su, što bi se reklo, tvrdoglave činjenice. Znači, to je katastrofa, katastrofa. E sad, ako bi ja gledao vrlo kratko, mi smo protiv Brazila imali sramotnu igru gdje za 90 minuta nismo uputili ni jedan udarac u okvir gola uz toliko izvikanog Mitrovića, Vlahovića, Tadića, Savića, ne znam koga, svetske igrače, za 90 minuta niko nije ni dobacio do golmana da uvati loptu u okvir gola. Sramota. Onda smo u drugoj utakmici imali smo nevjerovatnu stvar da vodimo 3-1 protiv afričke reprezentacije i da ovi izjednače. A kod ovih Švajcaraca, to je bilo vidljivo po meni sa strane, vidljivo da je ovaj naš tim izgledalo kao da je došao neko sa Šar planine, pa da su mu dali 11 igrača, a ovaj im je rekao ajde trči pa ako možete dajte go, a s druge strane ovi Švajcarci su ipak iza njihove igre se tačno vidi da postoji neki trener koji je uputio kako da igraju, kako su prolazili i tako dalje. Ovo sve govorim da ja lično sam ubeđen da je ovdje veliki krivac, ne jedini naravno, selektor naš Pikse iz Pasi Poljanu, jer je omano u sve tri utakmice u taktikama apsolutno. Apsolutno. I mislim da je težak krivac.
I sada, što je tu najzanimljivije, najzanimljivije to, to je moja sad neka diskusija, ti dodaj valjda nešto, da je on prvi dan, znači prva njegova izjava, nije zadovoljan rezultatom, nismo kao zadovoljni rezultatom, ali on ostaje selektor. I onda mi imamo, ja sam jednom već pričao o tome, ali da ponovimo, mi imamo jednu strašnu tradiciju koja nam ide iz politike, ekonomije, čega da se ovdje ne postoji ostavka kao jedan čin da se prihvati greška ili neuspjeh, da ostavka ovdje kod nas izgleda ne postoji kao kategorija. Ja sam tebi rekao, kazat ću dva kratka primjera, verujem neće da veruje dobar deo naših slušalaca, to je, rekao sam, da ponovim, znači u Australiji je pre 10 godina postao, bio izuzetno popularni mladi premijer, glavni tip, znači koji se zvao Steve Brex, čak je mlad i simpatično izgledao i bio je onako ko mi, malo crpurast, jer je njegov otac Libanac hrišćanin. I on je bio krajnje popularan i u drugom njegovom mandatu, njegov 18-godišnji sin udari autom u drvo, a dođe policija i provali da je imao 0,8 promila. Ovaj posle toga da ostavku zbog toga i nikad se više u politici nije pojavio. Primer broj dva ti je bila, ja sam je zaboravio, neka Norvežanka koja je bila parlamentarac i oni imaju, znači, dve one kartice bankovske, jedna je privatna, a jedna je koju koriste za ove službene stvari. I ona je na službenu platila autoput, negdje je bila pa iza se vraćala kući. I oni provale, znači da je od Srema, jebi ga, do Beograda platila na državnu karticu, a ne na privatnu, dala ostavku i u parlamentu i otišla. I sad ti zamisli zašto je ona dala ostavku ili ovaj tamo zbog sina, a kod nas imaš Jovanicu sa 10 tona marihuane, imaš onu tamo oružje koje je palo, nađeno, imaš onu nesreću na onoj naplatnoj rampi, ja ne znam šta se sve pokazalo, imaš onu kolaps u EPS-u gdje niko ostavku nikad nije, da ti ne pričam za ovog Stefanovića policajca u čije vreme razvijene bande koje su klale, ubijale i tako dalje, ni jedne ostavke nema. Meni je to najlepši primjer Vuka Draškovića koji je bio predsjednik SPO kad je imao 40% ovih pristalica, a sad ima 0,3 i dalje je predsjednik stranke. I meni to sad liči i na ovog Piksija. Pazi da je on malo čovjek i da ima malo morala. Čak i da nije kriv, pazi, sa ovim rezultatom da smo mi od 32 reprezentacije, od nas su gori Katar i Kanada. Znači mi smo treći od pozadi, da izviniš. I to sada, a vrednost ovih naših igrača je, na primjer, moja druga zemlja, Australija, koja je prošla i to sa dve pobjede, pobedili Dance, ona je 4 puta manje vrede igrači nego naši. 4 puta manje. I oni su prošli. Znači, Pips je imao kvalitetne igrače i imao je katastrofaran rezultat. E sad možda on nije kriv, igrači bili umorni, sudije nas nisu voleli, šanse nismo iskoristili, čak da uopšte nije kriv, ostavka je u svakoj normalnoj situaciji ovdje apsolutno jedan čin koji on morao da uradi. A nije. I to nije, ko sad nije Pixi ni bitan, on, nego nam je to princip u ovoj državi,
da ovdje ostavke nema, ovdje odgovornosti nema ni za šta, i to je meni, da ti kažem, glavni, kako bi ti rekao, utisak ovog našeg ispadanja, ne sad što ovo nismo igrali ovako onako, nego što selektor, ovo je, pazi, na završnim turnirima svjetskih prvenstava najgori rezultat koji smo ikada imali, 1 bod iz 3 meča, pazi. I to nije dovoljno da selektor ispasi Poljanu Pikse da ostavku. Eto, to je, kažem ti, meni glavni utisak. A dobro, ti si rekao nećemo da pričamo istu kao i svi, onda melješ istu priču. Pa nije, nije niko tu potegao ovu temu da Pikse da ostavku, osim ma ja znam. Ne, ma to je glupa priča. Ta priča nema veze sa realnošću, prvo i osnovno. Pikse tu ništa ne krije. Razumeš, ajde budemo malo realni. Taj isti Pikse kakav god je bio, doveo je reprezentaciju koju ne valja ništa, doveo na svjetskom prvenstvu. Zemlju u kojoj je sve raspadnuto. Znači, mi nemamo ništa, objektivno nemamo ništa, imamo samo aparat prisile prema građanima. Razumeš, uspio si koliko toliko da sastaviš, razumeš, sve te primadone u nekakav tim i da pobediš i Portugal, da pobediš tamo u Norvešku, da razumeš da se plasiraš na svjetsko prvenstvo, što je samo po sebi objektivno uspjeh s obzirom da neke ozbiljne reprezentacije nisu otišle do svjetsko prvenstvo. To je jedno. Drugo, do ovog momenta nije izgubio ni jednu utakmicu. I to treba poštovati. Znači, naš uvijek ima mnogo veći uspjeh nego neuspjeh. Treće, ja ono što sam rekao, nema tu nikakve sreće. Znači, da sam pogodio. E da, još samo da demantujem još jedna stvar, o čemu bre ti pričaš, bre, pa prošlo su nas, pretprošlo su nas, bre, Holandini dali 6-7 komada, bre. Šta pričaš, bre, ovo je super rezultat. Ovo je fenomenalan rezultat, nismo popili, Šiptari nisu dali 5 golova. Pa dobro, ti stvarno, što bi rekao naš narod, nisko nas držiš, jebi. Molim? Pa dobro da si ti čitao malo ove intelektualne novine Informer, alo, da li ti znaš da je naš predsjednik rekao da kad prođemo prvi krug, on bi volao da se sastanemo sa Hrvatskom? Pa, meni, ono što su mi isto rekli prošli put, vidim, da se razumemo, pazi, taj lik, gdje god se pojavi i šta god da radi, kvazi nacionalno, napravi nikad gore, znači, zamisli tebe da isprati naš predsjednik, razumeš, da odeš da se prošetaš od tvoje kuće do hrama Svetog Sava. Dva put... Zgazio bi im auto negdje uspod. Ili to, ili bi dva put nogu polomio. Znači, nemoj tako vidjeti da tebe onaj baksu sprati. nema trika da se spustiš sa drugog sprata do prizemlja, a da se nešto ne desi. Znači, vidi, sve to... I na kraju ovaj ih prati. Pa mislim, oni su napravili super uspjeh. Vidi, nije to problem. Problem cijela nije Pikse nama problem. Problem cijela priča je što mi sport više nemamo. Pored države i svega toga, nama je to ukinuto. Ti nema, što smo mi, čini mi se, pričali i kad je bila košarka i kad je bila vaterpolo, i stalno vidi se da mi sad na reprezentativnim takmičenjima mi više nemamo toliko uspeha. Zašto? Nigde više ne postoji kult reprezentacije. Ono što mi imamo, ne znam, najbolji tenisera na svetu, najbolji košarkaša na svetu, to su lični momenti, iza njih stoji porodica i samo tako su oni uspjeli da postanu to što jesu. Znači, oni nisu imali podršku društva, zajednice. Razumeš? Ti ne možeš da očekuješ da imaš dobru fudbalsku prezentaciju ako klinci više danas ne pikaju fudbal. Ako je danas fudbal postao da bi ti dete treniralo nekada, je to bilo, plaćala se neka simbolična članarina ili se nije plaćala. Ko je bio talentovan, njega je preuzimao, znači, neki drugi tim, sve mu je bilo plaćeno, čak je dobio neku stipendiju i tako dalje. Tako je bilo nekad, sjeti se, u naše vrijeme je bilo tako. Ja sam skoro sad na nekoj od ovih slava sjedio i baš sam pričao o tome, jer smo nabrajali ko je sve iz našeg udaljenja nešto trenirao. Ili se takmiču nekim sportovima. A danas to rade samo deca bogatih roditelja. Danas deca treniraju fudbal, u njih se ulaže, to su sve polutalenti, osrednji mediokrizitni igrači, jer nam je liga isto tako mediokrizitna, i u njih se ulože velike pare da bi se oni dobro prodali, da bi mama i tata zaradili na njima 100, 200, 300, 500 hiljada ili milijon evra. I to je jedini smisao cijele priče, i naravno da bi se menadžeri, sad mi kolokvijalno zovemo mafijom, znači cijela ta ekipa dobro obogatila. I to je poenta priče. I to je problem. Nije problem Pikse. Smenite sistem i onda ćete imati dobar fudbal. Mi nikada nismo, evo, ja bih volio da neko komentarima napiše,
Kada smo mi bili nekako silotom fudbalu? Nikad. Nikad. Prvo, ono, prvo prvenstvo 30. godine i tad su nam ukrali ono polufinale i, ovo, i nešto malo početkom 50. godine. Onda, još, onda su ušle pare, kad smo imali najjaču reprezentaciju, kad smo mogli da šamaramo i Brazil, ne znam tada Češku i ko je sve igrao Švedsku, ove, naši fudbaleri tražili pare, ovi nisu htjeli da im plate premije i oni izgube polufinale. Znači, vidi, ne, to je suština cijele priče. Pa ne, jel si ti zaboravio da je čuveni šakularac i briso cipele para? Mislim, vidi, pojenta cijele priče jeste u tome, ako ti nemaš organizovanu, sistemski organizovanu sport, ti nećeš ni imati ni timove, niti reprezentaciju. Sve uspjehe koje smo do sada imali u košarci, u waterpolu i tako dalje, su resklovi onoga što je neko radio 60, 70, 70 godina, pa još su ostale neki ostaci toga. Zašto na waterpolo bremza? Pa mi smo sila, otkad znam za sebe, mi smo vrhovatrni. Znači, nije Pixi kriv. A svi će da se okrenu, zato što je najlakše reći selektor je kriv. A niko neće da kaže, kriv je predsjednik, jer ih je ispratio basušina. Kriv je predsjednik zato što hoće da uloži 600 miliona u nacionalni stadion. Šta će nama nacionalni stadion? Mi jedan skener u Beogradu imamo. Mi decu SMS-ovima leću. Razumeš? O čemu mi pričamo? Narod izbacuju bre iz stanova zato što ne mogu da plate struju i komunali. A mi ćemo se bavimo nacionalnim stadionom. Pa da si ti 600 miliona koliko su plaćena prava za gledanje nekakve tamo šugave lige. Najskuplje na svijetu smo platili onaj trenas Premier lige. Pa što to nisi uložio u sport? Što to nisi uložio da deca umjesto da drndaju telefone izađu da pikaju basket, da ne znam, šutiraju fudbal? Što nisi dao da je besplatno treniranje za djecu do 15. 16. godine. Tako se prave prvaci. Da bi se jedan veliki igrač stvorio, bilo koji sad izabere, ne znam, Ronaldo ili Messi, ako ne znam, 100.000 Messi je morao da propadne. Oni koji nisu uspeli. Pa mi ne možemo, zato mi nemamo Messija. Zato što nemamo tih 100.000 djece koja će se bave sportom. A zašto nemamo? Zato što neko neće da imamo zdravu naciju, zato što neko neće da imamo omladinu koja se bavi sportom, zato što neko neće da se da deca druže. Zašto? Zato što zdrav, jak čovjek će ići u vojsku, zdrav, jak čovjek će braniti svoju zemlju, zdrav, jak čovjek će da kaže čekaj bre, izaći na ulicu da kaže dosta bre više. To je poenta priče. Zato je to tako. Zato je Saudijska Arabija pobedila Argentinu. Ne zato što je to čudo, nego zato što je to neko platio. Da bi se kontrolisale mase i tako dalje, zaluđivalo kako ćemo mi da napravimo. Mi svaku reprezentaciju pošaljemo kao potencijalnog prvaka sveta. I svaki se vrati izbušen, razumeš, kao sito. I onda svi se okreću, selektor je kriv. A niko ne kaže kriv je onaj ko je platio da neko igra, ili ko je platio da neko ne igra, ili ko je platio da se primi gol, ili ko je platio da onaj promaši penal ili nešto slično. Znači, priča o tome da je jedan čovjek kriv u ovom sistemu je smešna, glupa i zlonamerna. Drugo, da se ne lažemo, taj Pixi je objektivno bio veliki fudbaler u svoje vrijeme i dosta nam je radosti doneo. Tako nacionalno, ako već hoćeš tako da pričaš, bio je velika desetka, jedna od najvećih desetki svog vremena. Neko kaže čak možda jedan od posljednjih u svjetskom fudbalu. Znači, ne možemo optuživati njega za to. Vreme je da se probudimo, vreme je da kažemo da neki naši idoli su lažni idoli, vreme je da shvatimo da smo mi jednostavno fudbalski patuljak, da smo mi fudbalska ameba i mi ne možemo jednostavno da idemo tamo zato što nemamo para, zato što nemamo deca nam nemamo para, pa ne ulažemo, odnosno imamo mi para, ali se ulažu pogrešne stvari, deca nam se ne bave fudbalom, deca nam sede i igraju igrice, razumeš, zatvaraju se u sebe, to se forsira. I zato ti nemaš rezultata. I zato nećeš imati, zato što danas da bi ti dete opremio da ti nešto trenira, trebaju ti desetine i stotine evra, razumeš, a ti to ne možeš da platiš. Prosječan građanin to ne može da plati. One čuvene priče, ako se sećaš, ja se sećam, znači, o nekim basketašima koji su tu harali, ne znam, ono na terenima, nisu htjeli da idu ni u Zvezdu, ni u Partizan, ili ne znam, vrhunski fudbaleri, koji su ono na petoparcu, što reče Ševali, kako se zove ono vreme, najveće zvezde beogradskog fudbala,
to više ne postoji. To više nema. Ali izvini nešto, ajde sada da završimo, da ne pretjeramo s fudbalom, ali da ti, možda ćeš da dodaš na ovo. Ja sam slušao, nisam baš tu redovan slušalac, malo mi je to, da ti iskreno kažem, to je dosadno, ovaj program Dobar, loš, zao, i u tom programu je Dušan Marko... Pa ta njegova reprezentacija za koju bi slušao sam ikonu, ma ne, ne, stvarno neću komentarišem Vidojkovića i njegovu ostrašenost, razumeš, mislim, on je baš politički diletant, tu nema priče, mislim, to stvarno... Ne, ali ne znam da si gledao, sad šta sam teo da kažem, bila je jedna, možda nisi pratio, ja sam gledao, bila je neprijatna situacija da je Vidojković sad pre 2-3 dana bio gost u jutarnjem programu Nove S, ja mislim, i ova voditeljka, sasvim fina kulturna žena, i sad ga je pitala za fudbalsku reprezentaciju šta će da uradi. I on je rekao, što je već 3-4 puta govorio u ovim svojim programima, da to nije srpska reprezentacija, da je to reprezentacija SNS-a, da on uopšte to ne gleda i da on navija da se izgubi, jer je to SNS, to vodi Vučić, to je njegova privatna reprezentacija, i ova je sada bila onako neprijatno iznenađena i bila je kontra. I rekla mu je, slučaj, nemoj tako da pričaš, ipak je to reprezentacija naše zemlje. On je onako zaskakali on zagrad. Ja ti neću da komentarišem bre uopšte Marka Vidojkovića. Aj stvarno, pusti me, razumeš njegove ostrašenosti, opet da se vrtimo u krug. Nije ti problem samo Vučić, Vučić je sada. Razumeš? Ali je problem pre 15 godina, pre 20 godina. Pa taj Tadić u koga se on kune, kad je ispraćao vaterpoliste koji su šišali sve živo, u sred Beograda, razumeš, dođe da ih pozdravi, jer je veliki baja, razumeš, i oni prsnu od Mađara. Pusti bre te priče, razumeš, to nije jedan čovek, nije kriv, bre, shvati sistem, već unazad 50 i više godina, pravljenje tako, razumeš, i nema priče. Šta je SNS? Ko da mi ne znamo da se fudbaleri politički nameštaju još iz vreme stare Jugoslavije, pa si imao po ključu neke Bardareviće i koje kakve, razumeš, likove su morali da igraju. Nema gde da se zezamo, razumeš ono. Kakva priča, razumeš, to su, pazi, on je čovek, jednostavno želi da targetira jednog čoveka i kako se zove da je on kriv za sve. I opet kaže, nije, neću čoveku koji, razumeš, kako se koja opozicionar pojavi, on tamo šišti i pezi oko njega, bez obzira da li ima neki kvalitet realni ili nema. Znači, nema pričam o tome, bre. Ajde, menjamo temu. Kaži ti meni, čujem na ovo vreme slava, čujem da je bila neka proslava ovih dana, da su prisustvovale naše eminentne i ugledne zvanice. A da je slava... Meni je tu vest, ajde, ja ću da prepričam vest, a ti iskomentariši. Znači, sad ti prenosim šta prenose naši tabloidi. Tabloidi svi do jednog su preneli da je porodica Đoković u punom sastavu, znači tata Srđan, mama ne znam kako se zove, Novak naravno, brat njegov, Nova Snaja i ostali, da su proslavili slavu Aranđelovdan u svojoj rezidenciji, kako piše u novinama, na 1200 kvadrata, gde je to negde, u Fruška Gora, je li tako, negde, i da je tu bila gošća, glavna pevačica Ana Bekuta, a bila i neka, ja ne znam šta je ona, ona je valjda pisac ili šta je, neka Devinča Vesna, koja je islikala tu slike i stavila na svoj Instagram profil, pa smo onda mi mogli tu da vidimo kako Srđan se izuzetno veseli i kako onako masovno sa parama kiti drugaricu Anu Bekutu. A naravno uz Anu Bekutu tu je bio i aktuelni patrijarh srpski Porfirije. I što je najzanimljivije, sve novine ove Vučićeve, kako bi rekao, su krajnje pozitivno to objavili su i slike da se vidi sad Srđan digo ruke, onako veseli se, i onda se vidi ova Ana koja u šaci drži pun svežanj para.
I, ovaj, i tu se vidi naravno i naš patrijarh koji je došao da uveliča to slavlje i tu su detalje koje su se pesme pevale, a kaže najpopularnija pesma koja se stalno pevala, evo ja prenosim ovako, je bila valjda omiljena pesma Noletova od Miroslava Ilića, Lutka spasi ti, Lutka sam i ja, ja mislim da se tako otprilike zove pesma. I ovaj, i znači, i meni je zanimljivo da se u listu danas pojavio tekst negativan, kako bi rekao, pismo čitalaca, gdje je ovaj tip sada to iskritikovao, ali nije dirao Novaka, čak je Novaka i nahvalio vrlo lepo koliko je učinio i za Srbiju i za srpski sport, ipak i za neki imidž Srbije, i njega nije dirao, nego mu je više, kako bi rekao, kritikovao oca, a najviše zbog toga, zbog onog, kako bi ti rekao, tipičnog srpskog proseravanja, kad neko ima veliku paru da mora to da pokaže što ubedljivije za sirotinju i bednu ovaj raju, da pokaže kako on može svežnje para da trpa na Anu Bekutu, zato što eto može mu se i tako može to da uradi. Sada ja ne bi to kritikovao, ti reci šta hoćeš, ali opet da kažem da je možda je ovaj Srđan, koliko ja znam, on je, ta familija je iz sa Kosova, tako su oni. Ali ja verujem da ipak ovaj naš srpski narod se, ne kažem ni nešto u lošem niti dobrom smislu, ali se razlikuje malo karakterno ovi naši Srbi iz Krajine od ovih Šumadinaca ili iz ovih iz Južne Srbije ili iz Lala ili iz Hercegovine. Ali ja mogu da ti kažem da ovi moji Hercegovci, jel mi otac iz Hercegovine, pored mase negativnih stvari koje imaju, kurčenja, malo, kako bi ti rekao, preduvavanja samog sebe, tvrdoglavosti i tako dalje, da ih ne hvalim iako su moji, ali imaju stvarno jednu dobru osobinu, a to je da neguju, pazi, neguju decu, kao što je mene otac učio, skromnosti. I oni govore svojoj deci, koliko god para zaradiš u životu, nemoj da letiš, nemoj da ostani onaj koji jesi, i tamo se u toj Hercegovini istočnoj, ja ti to garantujem, taj kult nekog skromnosti, i ako si uspeo, smatra se da si ti veliki čovjek, ako si postao veliki, ne mora sad da znači para, ako si neki funkcioner ili nešto, a da se ne kurčiš, ne znam koliko, da ostaneš to što jesi. Naravno da verovatno ima tu sad izuzetaka ovih koji to nisu, ali ovo meni stvarno je ružno to, da upotrijebim izraz Selakovića, bivšeg ministra spoljnog, to kurčenje da imaš para, a u zemlji u kojoj vlada beda i jad, to je stvarno ružno, da ružnije ne može da bude. I ovaj, stvarno ovdje Nole, ne mislim da je on kriv, nego mislim da mu je tata jedna prostačina kakva se retko viđa, inače i poznat ovaj privatno kao takav, i to se sada što je najgore u ovim tabloidima i forcira, i meni je to ovaj, nema veze, u redu, i nek dođe patrijarh na slavu Noletovu, zaslužio je, pa nek dođe i ova Bekuta ako može da peva, a to kurčenje i to forsiranje da oni imaju toliko para koliko svi ostali ljudi nemaju, stvarno je meni ogavno, kako bi ti rekao. Dobro, aj sad, nešto danas mi nikako ne ležeš, ne mogu složiti nikako. Ovo, vidi, to je Hercegovine, znaš, oni su tako dobri i smerni, da pored Albanije imaju najviše Mercedesa po glavi stanovnika. Znaš, skromni, kako ti ono reče, razumeš? Tako da ne znam ja baš koliko su ti stari i ovi novi, koliko je to isto, ne bi se ja tu složio. Dobro. To je jedno. Drugo, vidi, je li taj čovjek ukrao te pare? Čovjek je bre napravio jedno od najuspješnijih preduzeća u Srbiji, ali ima pravo da se veseli, jer on nije, vidi,
mnogo je strašnije kada tebi ovi za naše pare naprave tako neku zezalicu, razumeš, i onda to prenose na nacionalnu televiziju, onda su oni vesele i prave nas na magarce, razumeš, i to mi plaćamo. Opozi, on čovjek je uložio, ta porodica je uložila u tog Novaka, razumeš, ogromnu lovu, strpljenje, rad i ostalo, napravili su od njega jednu uspešnu mašinu poslovnu, razumeš, koju donosi velike pare. On to nije prenosio na javnim medijima, on je napravio privatno zezanje, znači nije napravio zezanje za, kao što ovaj napravi miting pa ga mi platimo, jevi ga, dovozi autobusima 30.000 ljudi pa nas to košta nekoliko miliona, on je čovjek, razumeš, i niko ne kaže to, znaš, jer to je, Bože moj, normalno, to je demokratija. A znači kad čovjek za svoju lovu se veseli i kiti pevaljku koja se njemu dopada, jer može da je plati, i nemoj da se lažemo, i ti i ja, i 99% ljudi koji znamo da ima pare, sigurno bi platilo pevača koga voli da sluša, ako hoće već da pravi nešto tog tipa. Zašto je to tako tragično? Kiti pevačicu nije ukrao, čovjek, razumeš, ima uspješno preduzeće, naravno, sad dolaze neke druge, infiltrirali su oni tu, naravno, sad će kažu neko bliski su vlasti i tako dalje, pa mislim, logična je stvar. Svako hoće nole svjetski brend, svako hoće da bude uz njega. Pazi, ono što možda nije, kako bi ti rekao, šta znam, primereno to sa patrijarhom, da li ovo, da li treba da bude, ne treba da bude, pa ne znam, to je sad opet diskutabilno, znaš. Pazi, ona Irina i to koje mi je išao u Moskvu da preseče kolač Kariću. Znači, ipak tu lova radi, tako da to nije iznenađenje. To je primjer rada crkve, to ne treba ovaj mnogo zameriti. Kompanija, pa to nisam ni ja zamerio za ovog. Ajde bre, hoćemo li nečer večeras da završimo sa nekom pričom, da se složimo. Ja sam vidio, ja nisam... Evo, ajde, mi ne možemo početi sa šipterima, završimo sa šipterima. Ajde. Pa evo imamo šta, imamo ovu situaciju, hoće li naš predsjednik da ode kod svog brata Rame ili neće, šta se događa ovdje, kako je ovo zezanje, jesu li cirkali zajedno, jesu li pili rujno vino, dobro, pili se duše i belo, a sad se neće kako selska mlada, hoću da idem, neću da idem, ja ću da odlučim, neće, šta se događa, ti pratio to? Pa znaš šta, ja sam to pratio, ali nisam pratio direktno, jer ne pratim, nego sam pratio s jednim danom za ostatka. I onda moram da ti kažem da je glavni utisak kod ovih novina koje su protiv Vučića to da je on, što bi se reklo, beogradski puko, i to ozbiljno puko, kada je Kurti uspeo da ovog Rašića i ovu Trajković sada prevede da mu budu, koliko sam ja shvatio, jel tako, u vladi ili u skupštini, da zamene ove njegove i srpske liste. Sad, ako ćemo u tome, ja se čak i tu slažem da je to ogromno pitanje, da sad to ne potežemo, da li je to pošteno što su oni uradili, ako su ovi dali ostavke, ali ovi su opet dali ostavke pa se nešto povlačili, sve jedno. Ali je tu glavna fora da je ovaj puko, da je ovaj toliko puko, koliko sam ja shvatio, da se telefonski, znači ne video, javio u Pink televiziji i da je apsolutno bez ikakve kontrole ove napljuvo, rekao da su izdajnici, da su oni Srbi sa dnu kace, da upotrebim njegov izraz, da je Kurti terorista i tako dalje, znači apsolutno je koristio neke izraze koje bez obzira da li je on u pravu ili nije, nikako nisu primerni predsjedniku države. Znači da nije uspeo tu da se iskontroliše nikako. I onda je glavni zaključak po meni, bez obzira na ove sve, da li šiptari jesu, nisu, ko tamo ide, s kim i zašto, da ovaj izrada gubi kontrolu, da gubi kontrolu i da je puko i da je samo pitanje šta će da nam servira u nekom sljedećem pojavljivanju. To je uglavnom je glavni utisak, da on nije uspeo
što bi trebao svaki političar zamisli, on je ipak bre koji ne, političar koji ništa drugo u životu nije radio, nego je političar, ima tog staža koliko jedno 20 godina političarskog, je moguće da on tako iskusan političar ne može da se iskontroliše i da to sve što je rekao, pazi, sve što je rekao kaže samo na jedan finiji kulturniji način, da im spusti, što bi se reklo, na kvarno, a ne da tako prostački ove napljuje što god gore može. I onda, kažem ti, ne bi o tome, meni je ta situacija, moram da ti kažem, i zato bi izbjegao da o tome pričam, jer je meni ta celokupna situacija i sa Ramom i sa ovim našim, kao koji ne priznaju državu, a članovi su vlade, pazi, pa onda hoće, neće, pa se vraćaju, pa odlaze, pa uzimaju lovu i od Srbije, i od Kosova, i s jedne i s druge strane. I s druge strane, juče sam opet čuo neki komentar za ovu, kako nam se zove, ovaj otvoreni Balkan. I to je neko rekao, ajde bar da me tu sad ne poklopiš kao već dva put večeras, ti kad vidiš da je taj otvoreni Balkan u stvari organizacija koja skuplja šiptare u Veliku Albaniju i njoj su znači šiptari iz Albanije, šiptari iz Makedonije da ih ima koliko hoćeš i čak i ovo naših šiptara tamo dole iz Medveđe, jedino tu Kurti od tih šiptara im se nije priključio. I onda ti shvataš da je osnova tog otvorenog Balkana su šiptari, gdje smo mi tu neki pridruženi. I onda da nam neko objasni, stvarno pametan ekonomista, koji mi imamo da upotrebim strani izraz benefit ili korist od tog otvorenog Balkana gdje smo mi i šiptari sa svih strana. To je meni nejasno. I sad on ide, i sad je glavno pitanje, i ja, ako, kao što si ti garantovao da ćemo da primimo 3 gola od Švajcaraca, evo ja danas garantujem da će ovaj da se predomisli i da ode u Tiranu, jer je on već rekao, znaš, pa možda bi i trebalo, rekla mu je Ana da bi to valjalo, pa će sada ispadne, on ne bi išao, znaš, on je protiv toga, ali iz viših interesa, zbog Srpstva, zbog Ane, zbog Evropske unije, zbog Amerike, ipak će on da ode tamo. Znači da ti ja kažem, meni je ta situacija sa ovim našima što hoće pa neće, pa ovim Kurtijem i sa ovim Ramom, moram da ti kažem da je nejasna. Da je nejasna, da je to jedno teško zajebavanje. I ako mene pitaš, ja se potpuno slažem, to je davno bilo, da mene pitaš, mi smo trebali odavno da uopšte ne učestvujemo s ovim šiptarima ni u kakvim parlamentima i ni u kakvim policijama, koje to budalaština, takozvano Kosovo, a mi smo ovi policajci su onda takozvani policajci, a ovi su poslanici, takozvani poslanici. Svi su oni takozvani. Tako je, tu se, pa sad se slažemo, evo, to je hvala Bogu. U jednoj temi, a to je, znaš, sad ja ne ulazim ko je od Srba ušao u Šibenski parlament, zato što, čemu je problem? Pa već smo ih imali u parlamentu i to ih je ova ista vlada postavila. I kako onda nisu bili izdajnici, a sad ovo dvoje, troje koji će da uđu su izdajnici. Ovo što si ti rekao, kako to da kada smo im predali katastar, predali im upravu, ne znam, telefonijom, nad elektroprivredom, rudna bogatstva, onda nisu bili izdajnici, a ovi su ljudi sada izdajnici. Ta priča o tome da se on neće kako seoska mlada, mislim, to je, mi znamo da će onda pristane. To je, mislim, glupa priča. Naravno da je taj otvoreni Balkan prvenstveno, znači NATO projekat, naravno da je taj otvoreni Balkan, kako da kažem, jedan anti-srpski projekat, naravno da je, ne zato što zbog neke srpske hegemonije, nego prosto rečeno, ljudi gledaju to kod sebe, ako mi pustimo, evo sad puštamo te njihove proizvode ovde, poljoprivredne, naše selo je u teškom problemu,
Znači, ako mi sada pijemo to mleko iz Poljske, ne znam, Mađarske, odakle se već dolazi, i sad zamisli ako ti još grune roba, a već nam uveliko dolazi, jel tako, i upropaštava naše seljake i naše poljoprivrednike, grunuti roba iz Albanije, ne znam, Kedon i tako dalje, mislim, koja je normalno jeftinija, koju će ovi preprodavci da naprave još jeftinijom. Znači, kako, mislim, kakav je to naš interes u cijeloj toj priči? Ali naravno da bi on ispao neki nacionalista, ne znam, srbofile, šta god već, on će da glumi tu neko ludilo, na kraju će da pristane, daći sve ko što daje, i volio bi da sam bio na mjestu one voditeljke koje, kad je on pitao, da sam peder, ako sam izgradio ovo, da sam, pa ne, ti si to zato što ti je takav karakter. Niko nema problem s time da li si ti homoseksualac ili nisi, nego si ti takav karakter, ako nas je to, kad se kaže, karakterna osobina, ali tako? Znači, nema od tog posla ništa, to je sad samo opet, resno se gore, rodio se miš, on to otiće tamo na poklonjenje bratu Rami, sve će da bude u redu, pit će on i opet rujno vino, ljubit će on njemu tamo ruku iz kute, šta god već treba, sve što je dogovorio, sve što je potpisao, za sve što je dobio kintu, tako da... Ne znam, to je sve smešno i opet kažem, ide nam zima da mi razmišljamo kako ćemo se grejemo, jer najverovatnije da će da zdignu sada cijene energenata, to više nema, kako da kažem, nije više, čak se mi postavlja pitanje. Do nove godine će da izdrži nekako da prođu slave, da kod narod prestane sa okupljenjima, kada prođu Božići, od 15. januara neka mi Bogu pomoći, eto. Slušaj, ja sam nekad, pošto si pogodio za Švajcarce, sada se plašim i ovih tvojih prognoza da si to ne ostvari, pošto si se pokazao kao dobar prognozer, jer na kraju saberi oduzmi, znaš, mi pričamo o ovim svim stvarima, ali ono stvarno, ja sam to već više puta ponovio, a i ja i ti smo naravno ljudi koji se druže sa narodom dosta i na pijaci i kući i ne znam gde se svi družimo, i kad pomisliš, kad bi se ovdje pravila neka anketa šta najviše brine prosječnog Srbina, najviše prosječnog Srbina brine, evo ti to da sam ja, evo da ti kažem primjer, prolazio Terazijama i tamo preko puta Balkana negde ima jedan, na drugom mjestu nije važno, ima burekđenica, i tamo na 100 grama se prodaje burek i piše lepo 135 dinara kilogram, 135 dinara 100 grama. Znači, burek je 1350 dinara tamo kilo. Meni majka ide stalno na pijaci, pa mi uvek, na primjer, izbaci neku cenu ovako da mi kaže o čemu se radi. Evo, jutrošnja cena da je videla čvarke za 1800 dinara kilogram. I onda ja, eto, mi pričamo i o fudbalu i o Kosovu i u redu je i treba da pričamo o tome i o slavama, ali tema broj jedan koja je ovdje ubedljivo tema broj jedan, to je ova inflacija, koliko će da traje i da li će da se zaustavi i kako ćemo to da izdržimo uopšte. Vidi, ja ne želeo bi da završimo sa nečim veselim, ali ti pusti čvarke. Možeš jesti čvarke, ne moraš jesti čvarke, znaš, mnogima doktori brane zbog holesterola. Ali, pazi, hleb, ne znam da li si primetio da ti, osim one neke određene količine hleba oko 50 dinara ospolu, šta god da pogledaš, ti sad je onaj običan rezeni hleb, neki šugaviti 80-90 dinara. Mislim, ja ne znam šta da kažem, to je strašno, znaš, navikli smo, imamo tu ružu naviku da jedemo hleba svaki dan, vratno i da ručamo barem jednom dnevno, odnosno da imamo barem jedan obrok dnevno, to sam te da kažem, a većina ljudi voli da ima i tri, i to je sada veliki, veliki problem. I gledamo da ovo meso što, evo, s tim bi ja završio, ne znam koliko je veselo, ali ovo meso što sada uvoze i daju na tim nekim rasprodajama, po nekim super i hipermarketima, u stvari, kada to otvorite, probate to, meni to užasno smrdi, jednostavno, ja bi mogao da se kladim da je to
iz nekih zaliha davno istekli rokovi, jednostavno samo se opet valja kod nas, jer kod nas on đubre, ali tako može da prođe i da opstane. Tako da ne znam što da kažem, ali u svakom slučaju nemojte se mnogo sekirati, bit će još i gore, tako da čeka nas u svakom slučaju hladna zima, a proleće vidjet ćemo kako će da bude.